Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu Halogenit podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu. Ukoliko vam ovo nije prva epizoda koju gledate, a ja već verujem da nije, jako bi nam značilo da se subscribe-ujete na kanal, zato što nam to jednostavno pomaže da rastemo i da održavamo celu ovu priču. Moje ime je Andrej Mihajlović, a moj današnji gost je Stefan Simonović. Ako vam to ime zvuči poznato, to je zato što je on već bio gost ovde kod nas u 6. epizodi, a sada je od te epizode ostvario jedan novi uspeh gde se na Himalajima popeo na vrh Ama Dablam koji iznosi 6812 metara. To je njegova prva zvanična ekspedicija i on je 6. čovek u Srbiji koji je to do sada uspeo. Prvi deo podcasta, ova epizoda će onako biti vrlo specifična jer je podeljena u dva segmenta. Prvi je o toj njegovoj ljubavi u životu i u fotografiji koje su planine. Ok, u prošloj epizodi smo pričali o fotkanju plemena. To je, da kažem, jedna polovina njegove ličnosti, a druga, gde smo povukli paralelu, je komercijalna fotografija od koje živi, zarađuje, održava svoje poslovanje i finansira sva ta putovanja koje uopšte nisu jeftine, jer ovo poslednje putovanje ga je izašlo oko 7.000 evra i 20 i nešto dana nije bio prisutan na tržištu da radi za klijente. Taj komercijalni deo smo onako poprilično fino obradili u tom drugom delu gde smo videli kako neko da se možda ko radi u korporaciji otrgne iz korporacije, napravi svoje poslovanje, kako taj neki socijalni kapital i te kontakte da stekne i da održi. Dosta zanimljivih tema koje su, ja mislim, bitne svima nama za poslovanje, tako da mislim da ćete jako uživati u ovoj epizodi. Stefane, dobrodošao. Morat ćemo ovako, ti direktno sa Himalaja, sa planine. Pa, relativno skoro se vratio, da. I tako tamo izgledaš, jel tako? To je oprema. Za šta to služi? Nadam se da nije za neko povređivanje nekih životinja, ljudi, ne znam, nije od čega. Ne, ovo su alatke za penjanje u snežnim i lednim uslovima. Inače, ove su aluminijumske, čelične, a sad je to otišlo predaleko, pa se prave karbonske, ultra lagane, tako da je jedna sjajna stvar. Dobro. Šta još imamo od oprema? Imamo i cepin, ovo je za neke blaže uslove koji služi kao pomaganje prilikom penjenja, isto ali u snežnim uslovima, i imamo deo koji služi za zabadanje, tako da nije za penjanje kao što su ove. Isto sjajna stvar. Nije za samoodbranu neku. Skinuću ovo, postajem ruče. Jedno pitanje za te rukavice. Vrati ih, molim, tu kadar. Da. Či evo nam ga ovdje tvoje Nikonče. Tako je. Ti njega uz sve ovo nosiš. Ajde obuci, molim te, rukavicu. Znači, dodaj mi onaj poklopac koji si stavio dole. Dodaj mi poklopac, molim te. Da ti meni demonstriraš nešto. Kako ti na planini, kako skineš ovaj poklopac sa tim rukavicama? Ispadne ponekad. Ovo je 127. koji je kupio. Generalno, da, nema... Kako fotkaš ti s tim rukavicama? Tako. Kako fotkaš s tim? Da, generalno je na većim visinama nema skidanja rukavica. To je glavno pravilo, jer iako nismo svesni koliko je hladno, jako brzo se ohlade i može doći do promrzlina. Koje su to temperature? Pa, zavisno šta i kako, skinuću ovo. Si krenuo da kuvaš lagano. Zavisno gde je, šta, kako lokacije. Mislim, ovo sad posljednje što sam peo kreće od nekih +5 u baznom kampu, noću do -5, a na vrhu je kad smo peli bilo -20 plus 30-40 km na sat vetar, što mu dođe po prognozi feel like -30. Aj. Znači ti si sad išao si na Himalaje, popeo si se na Ama Dablam, 6812 metara, sam ga zapamtio. To je to, metara nadmorske visine, treći najpopularniji vrh na Himalajima. Svaka čast, dobro, si se spremio, bravo. I to je sad bila prva zvanična ekspedicija. Prva zvanična moja ekspedicija koju sam popeo, peo sam svašta nešto pre toga, ali da, ovo je treći najatraktivniji vrh i impozantan je svakako kad dođeš negdje blizu i kad kreneš da vidiš, da gledaš u to na što liči. I ti si 6. čovjek u Srbiji, od vijeka i vjekova koji je uspio da se popne na taj vrh. Tako je. Dobro, čestitke, to je onako. Hvala lepo. Fino podatak. Ti takođe, ovo ti je, sad ćeš da skineš, evo, sekund da uvedem u priču, znam da kuvaš, izdrži.
pored ljubavi prema penjanju, takođe, aj sad za ljude koji ne znaju, ti si prvi povratnik u Halogenit podcast, prvi gost koji je došao drugi put. Čast i meni što se to desilo. Prošloj epizodi smo više pričali o fotkanju plemena, manje smo pričali o planinama, ovdje ćemo pričati o planinama, o ovoj ekspediciji na Himalaje, ali i ono od čega u stvari ti živiš, a to je komercijalna fotografija, tako da Stefan će sada skine ovu jaknu da ne bi prokuvao. Jel ti je lakše sad? Sad je milina. Sad je puno bolje. Već si krenuo da ključaš. Tamo je lepše. Da. Dobro, ovo je projektovano za -30, ne za ovde, ne znam koliko ima, 20 i nešto stepeni u studiju. Zapravo ovo je projektovano za sneg i kišu, a za -30 imam posebno delo koje je kombinezon, koje je perjano, koje je iz jednog dela i koje koristiš na ekspediciji. Si došao u tome ovde. To je ko Marsovac, verovatno je debelo. Da, to je ogromno, mislim ima neki lupić, 4-5 kilograma, ali je sjajna stvar, zato što je puno zipova sa strane, lufterima, pozadi, napred, tako da... Možeš da kačiš i za toalet je dobro, i za klađenje. Čekaj, rekao si, ali to ima na guzicima tako, otvor. ima kompletan zip, da, i služi, i kad je previše vruće, pošto ti generalno krećeš, noću na završni uspon, to konkretno u ovom mom slučaju negde kad krene da izlazi sunce, posle kreće vrućina, tako treba zatvarati i ostalo. Aha, znači može da prilagodiš. Pomenuli smo komercijalnu fotografiju, od čega živiš, do toga ćemo doći posle, a sad, kao što sam rekao, da vidimo kako je izgledala cela ta ekspedicija na Himalaje i ajde počnemo samih možda nekih priprema. Šta si sve popeo u toku, ajde da ne kažemo u toku prethodne 2023. godine, od našeg posljednjeg viđenja u podcastu, šta si još peo od tada i šta su bile te pripreme za Himalaje? Pa zapravo trebao sam da penjem preprošle godine ne, ali smo drugari ja pomerili smo zbog nekih drugih stvari koje odložili smo za prošlu. Prošlo je opet imao problem neki zdravstveni i onda sam rešio da idem ja sam. Generalno i on i ja smo se spremali za to poprilično, pošto uopšte nije najvan vrh. Što se tiče priprema, pa ja sam konkretno kod mene vodio to miks trčanja, planinarenja, bicikle, tačnije vožnje. Što se tiče penjenja, da, popio sam svašta nešto zanimljivo. Popio sam marmoladu, objasni mi, baš ne znam. Marmolada je na Dolomitima vrh, jako lep. Miks je snega, leda, stene i ostalo. Može da se penje preko glečera pa da spustiš feratom. Čime? Preko ferate, to je onaj gvozdeni put. U stenama su pobijeni klinovi i tu postoji sajla gde se ti osiguravaš kako bi došao, to jest popeo se ili spustio bezbednije. Ne razne ferate neki po Dolomitima, pošto sam se kad sam otišao pre 2 godine prvi put na Dolomite, zaljubio sam se i onda sam počeo non stop da idem, prošle godine mislim da sam 2 ili 3 puta išao. Da, generalno spakujem bajs unutra u auto, spakujem opremu za planinarenje i onda kombinujem jedan dan bicikl, tamo mislim, ja verujem da možeš da provedeš godine i godine da voziš tamo i da se ne zasitiš. Da, neke razne ferate sam peo tamo, što nešto sa klijentima, što sam, koji su isto nešto 3000 kusur metara. U septembru smo peli nas 4 Matterhorn. To je Toblerona. Da, čuvena Toblerona i odlučili smo prilike u četvrtak večer da krenemo, a petak stigli, subota peli, nedelja nazad. Kako na bum? Neke pripreme, najava, detaljnije nešto. Do not try this at home. Nikako. I kako je to prošlo? Pa prošlo je super, sjajno. Generalno da, 50 ljudi ukupno iz Srbije ikada popelo. U principu je to idealna priprema za Ama Dablam, pošto izgledaju slično. 13 sati smo peli, isto se kreće noću, da, nešto 4-5, to jest ujutru 4-5 ujutru i 13 sati do vrha gore. 4-5 nam je trebalo da se spustimo nazad. Zeznuto je zato što nema toliko osiguranja i ostalo, jer je divlje. Dosta stena se odvaljuje, kamenje leti, tako da
Pa ste imali nekih situacija, nešto? Pa bilo je nešto, letelo neko kamenje na mene, da. Na tebe direktno? Pa da, ne, zato što njihovi vodiči otprilike imaju neki time limit za koji treba da izvedu klijente gore kako bi se vratili u normalno vreme i oni imaju prvenstvo prolaza. Prvo idu Švajcarci sa klijentima, onda ovi svi ostali koji nemaju. I u nekom trenutku on vuče klijenta, on i ne gleda gde staje, krene da odvaljuje dole, da. I onda se ti nalaziš dole i onda... Što je baš išlo po tebi? Pa nešto udarilo u kacigu, da, nešto uštekao sam se za neke stene, tako da je prošlo. Otprilike možda bude jako rizično ako nisi obaziriv. I onda sam malo urla prvo na srpskom, pa onda na engleskom. Znači, prosim sve po spisku, onako fino. Pa reči ti sam to na srpskom. Kao na engleskom malo šturi vokabular taj. Tako je. I da, ali u principu sve popili smo sad četvorica, tako da... Samo mi u glavi koliko je to odjekivalo, onako na planini, onako fino, gromoglasno, srpski. Da, pa miks, i mislim, malo se i uplašiš zato što... Kako ne, tu je adrenalin, strah, sve živo. Jer lupam, pogledaš sad 20-30 metara kad leti nešto od pola kila uopšte nije. I to onda udari u kamen pa se rasprši i tako da. A čekaj, tvoji da kažem, drugari sa kojima si pevao su gde? Pa bili smo u dve naveze. Otprilike kad penješ takve neke vrhove komplikovanije i ostalo, vezani ste jedan za drugog ili dvojice u navezi, to jest dvoje ili troje u navezi, da ukoliko se nekom nešto desi, da ovaj drugi kontrira. Aha. Tako da imali smo dve naveze, Nemanja i ja smo bili jedna. Čak naveza je, ajde da sve... Naveza je, znači na pojasu imaš vezano na određenu, na 10 i 15 metara imaš vezano užeta, jedan za drugog. Tako da generalno vezuješ 30 ili 40 metara užeta koje je namotano na tebe, ali između vas je 10 do 15 metara. To je neka optimalno da može da se osigura dok je ovaj jedan osiguran, dok ovaj ne dođe do sledećeg osiguranja, da se on osigura tu. Aha. Tako da, i krenuli smo zajedno, u nekom trenutku smo se nešto odvojili, pa smo Nemanja izbili prvi, generalno u tim nekim situacijama smo čekali neko vreme, krenuli se vraćamo dole, mimo išli smo se, tako da posle smo svi došli smo u pola sat, što se tiče razlike u vremenu. Jako lep vrh, da, gore nestvarno je kad kreneš da gledaš, dođeš na vrh i onda gledaš s jedne strane ti je Italija, s druge strane je Švajcarska, a imaš mi smo popili prvo penješ švajcarski deo i onda imaš jedno pređeš 15 metara neke litice i onda dođeš na italijanski vrh. Kao ilegalno, si prešao granicu. Ilegala, čista. A jesi nosio aparat gore? Tu nisam nosio. To je bilo čisto penjanje. Tu nisam nosio, da, zato što nosio sam GoPro, nosio sam telefon jer je malo izeznuto što se tiče kilaže, sve smo nosili nešto i naše hrane, vode, gore generalno dranje sa cenama što se tiče svega toga, ne, 150 franaka je noćenje sa kao neka večera i doručaka. Franak, eur, odnos? Poprilično slično. 150 eura je šta? Noćenje kao neka večerica gde dobiješ pileći batak i malo pirea i ujutro dobiješ ovsenu kašu za doručak. Znači ništa. 7 eura ti je, na primjer, flaša vode, litar i po 7 eura ti je Coca-Cola. Znači dranje. Onako ozbiljno dranje. Mislim da je jedan od najskupljih domova na svetu. Ali sve je sjajno i nemaš drugu alternativu. Mi smo nešto kao... Monopol. Gore. Mislim, možeš ti da nosiš ako si sposoban da nosiš, ne znam, ako se ne varam, bilo je na 3200, 3400 metara iz Zermata vodu, može i to. Ali to ti sve otežava penjenje. Pored sve opreme koje vukljaš i ostalo, tako da. Da, 100 evrića su lakši od flašice vode, pa ti vidi. Onda ima varijante. Mi smo planirali da popnemo, da uhvatimo žičaru dole i da se vratimo isti dan, ali s obzirom da je žičar posljednje ide u 3 sata. Popodne? Mislim da je 3 ili 4. Dobro. A ti imaš recimo sat vremena do žičare i onda uz onih što moraš da čekaš Italijane koji prave gužu i kad se vraćaš nazad, onda nismo stigli pa smo onda morali još jednu noć da ostanemo. Aha, još 150 evrića. Izvolite, fino. Tako da, ali u principu da, bilo je super, vredelo je i ne kajemo se, ima jedan mali problem, pošto sad hoćemo dalje. Dobro, logično. Ja sam skontao da je to na vlakuša, ozbiljno. Adrenalinska onako. Pre neki dan smo promenili grupu, to je drugar je promenio kao Matterhorn na neki drugi vrh, tako da rekao, okej. Show must go on. Tako da, to je bilo u septembru i otprilike mislim da sam kao položio test za to, opet nisam ni znao šta me čekao ovamo, jer nisam bio ni na toj visini, ni na tako nečemu. Matterhorn nije koja visina? Mislim da je 400 ako se ne varam. A počinjete odakle? 3-400, mislim da je tako. Znači to je kilometar visinske razlike, tako. Ali koliko to u stvari u penjanju?
Koju stancu sad si me zateko. Imam negde tamo, imam upisano, da. Znam za ovo moje da je... Čisto od prilike... Pa recimo ne više od kilometar i po. Kilometar i po. Distance. Da. Koju vi pređete? Da, tako. I to traje koliko sati? 13 sati. Au. Da. Recimo ovamo je trajalo gore i dole za 3 km ukupno, ili ti samo gore na Amadablamu kilometar i po je bilo tačno i trajalo je 13 sati. Čekaj, pričamo o Visinskoj? O Visinskoj, tako. Ne, ali koliko je u distanci je bilo kilometar i po je bilo, jako je meni nevjerojatno kad gledaš grafik kako to izgleda. Čekaj, vi malo te penješ vertikalu sve vreme. Pa nije vertikala, ali je poprilično... Strmo, da. U nekom delu ovde na Amadablamu imaš recimo 60-70 stepeni nagiba. Tako da je to miks svega, sve što si od prilike naučio nekom prethodnom, i penjanje, i planinarenje, i mozak, i ostalo tu ti je i po snegu, i po ledu, i po suvoj steni, i ostalo kako da se pripremiš, kako da izguraš. Tako i na ovome, mislim, ti mora da planiraš i kako ćeš da raspodeliš energiju, šta ćeš da jedeš, da li ćeš da... Mislim, ja sam konkretno koristio gelove koji mi dosta pomažu i dok vozim bajs. Šta, gelovi koji neki energetski gelovi koji te otprilike, da, to je neki sat i po vremena ti daju neki snage i poprilično je energije zapravo i poprilično je dobra stvar. Što imamo, kalorija, proteini... Zavisi šta kako, da. Mislim, razmutim neke elektrolite u flašici vode, to mešam sa ovim, tako da. Ti ne zamrzne, čak i te flaše, dobro, tamo u rancu je toplije. U rancu je da, gore na Himalajima i to na nekim većim visinama, uglavnom nosiš termose, pa sipaš i vruću vodu i ostalo, tako da s polja ne nosiš to što dobro, da, to za sekund zamrzne. Koliko ti je teško da nosiš aparat? Vidimo, kao, treba nositi. I sad kao, kako uspevaš da uklopiš penjanje sa ovim? Kad fotkaš plemena, to je skroz drugačija stvar, dosta lakši, ipak ovde... Ovde nosim jedan objektiv, sad sam prešao na onaj 24-70Z, da bi ne bi nosio ni adapter, ni 2.8 koji je teži na F-mount. I to je poprilično ok, vidim nekad mi fali malo šire, ali opet sklapam to u panoramu i ostale isfotkam. Fali mi neka zooma za nešto, ali uklapaš se prilike, mislim, vodiš računa o prioritetima, poente tu da popnem i zato sam došao. Preveliki su ulozi da vukljam sve to, foto opreme, a došao sam tu da penjem. To, znači, tebi ipak za penjenje ti je primarno da ideš da penješ, fotkanje je tu, da kažem, samo jedan prelep bonus. Tako je, koji opet kad prođe neko vreme, kad pogledaš sve te fotografije i pejzaže, onda oduševiš se, u tom trenutku nisi ni svestan, mislim, ja to pakujem negde na hard disk, sad sam počeo da gledam, zato što mi neki traže na fotografiju. Jel realno, dođeš sa putovanja, backupuješ ravove. Tako je. Koliko ih izedituješ? I da li ih sve, znaš kao, da li realno prođeš, kao što i prošlo za klijenta, da prođeš celu galeriju, izabereš kečeve, dvojke, ovamo tamo, pa onda izedituješ sve. Ili samo vidiš 2-3 favorita i njih izedituješ. Budi iskren. Možda mi postaviš pitanje koliko sam fotografija pregledao sa svih. Neke nisam pregledao ni jednu. Znači, izdvojio sam nešto još tamo dok sam bio, to sam sredio i evo sad, iz Etiopije još onda kad sam se vratio, sad sam otvorio pre neki 20 dana prvi put folder. Iz Etiopije od tada. Tako je. Indiju sam jedva našao na hard diskovima. Znači, kupio sam sad hard disk gde pakujem sve to i... Vidio sam story od jutros da si krenuo sređuješ. Iskonto sam da otprilike 4 do 5 hiljada fotografija mi je merka sa putovanja. Od nekih 20 do mesec i po dana ovog što provedem. I to čak sam sad, sad sam manje napravio zato što sam manje fotografisao ovamo, ali mislim da imam 2,5-3 hiljade iz Nepala. Što po Katmandu, što po Selimer, dok dolaziš do baznog kampa, tad si poprilično relaksiran, imaš, ne znam, 4 do 5 sati pešačenja toko dana, to je uživancija. Imaš faktički... Gore od praštanja, od života. Gore su već drugi prioriteti, da, gledaš da što više spavaš, odmaraš, odradiš što bolje klimatizacije, rotacije te, tako da. Ajde malo da zađemo sad u te Himalaje, kako je... Zašto je to toliko izazovno? Zašto to toliko traje? Ti si tamo bio koliko? 20 dana? 22-3 dana, da. Da popnete taj jedan vrh. Tako je.
To je, kad kažeš, ta jedan vrh. Pa to, mislim, kad nekom ovako kreneš da pričaš samo, eto, bukvalno tako da mu kažeš, popeo sam se na taj vrh, može da zvuči kao, dobro, više penja, ali kao, da to traje 20 dana, gde je to takva koordinacija i logistika svega toga, pa malo da približimo ljudima šta se tu tačno dešava i još kako kombinuješ i fotkanje sa svim tim i gde si stizao da fotkaš, a gde ipak i nisi. Pa zapravo sve kreće iz Katmandua, to je sa nekih 1500 metara, onda par dana u Katmandu da se reši papirologija, što je neophodno za sve potpisivanje u Ministarstvu turizma, bla, bla, bla i ostalo. Ti moraš kod nas da podneseš tu dokumentaciju? Ne, kod njih. Kod nas moraš da dobiješ papire da si fizički i mentalno sposoban za penjenje na vrh. Da si prošao sve. Da, ideš na difuse da radi testiranje sa maskom, smanjujete procenat kiselnika, mere kompletno, radiš sve analize. Znači, to moraš da bi ti dobio odobrenje da ideš? Da. Pričamo po zakonu, sve pojesti. Dobro, da. Znači, trebaš dobiješ od doktora papir da si ti sposoban i da ti psihofizički za takav napor. Dođeš u Katmandu sa svim tim stvarima, rešiš u Ministarstvu turizma kod njih. Meni se zadesilo da je bio praznik, pa sam čekao još 2 dana da krenem da šljaka sve, da. Nakon toga let za Luklu, to je pominjao sam možda i prošli put, ali... Ona kratka pista. Tako je jedan... Aj ponovi, sad vjerojatno ima novih ljudi koji slušaju. Da, Lukla je inače jedan jako zanimljiv aerodrom od 520 metara na 2800 metara nadmorske visine. Spada u jedan od 10 najrizičnijih aerodroma koji je zapravo na uzbrdici, kako kad avioni sleću, da bi usporili tako, a kad poleću da bi mogli da uhvate zalet. I ispred i iza su brda, tako da mora da budeš posebno iskusan pilot za takve neke stvari. Kažemo, na većim ekspedicijama ovim što idu i što sa mnogo više para, oni koriste helikoptere zato što je mnogo sigurnije. Mislim, ne dešava se s obzirom koliko se letova tu prođe dnevno. Mislim da to je frekventno, šta? Mislim da 10 do 15 letova imaju dnevno. Za tu lokaciju. I 10 do 12 putnika je u avionu, da. To su oni mini propelerci, da. Tako da, sa 2800 spušta se na 2400, tu se noći, onda se naredni dan ide u Namče Bazar. Namče Bazar je mini gradić, otprilike sa nekih 2.500-3.000 stanovnika, gde imaš mislim da je tu North Face saradnja na najvišoj nadmorskoj visini. Dobro. Imaš barista kafe, jedeš, ne znam, brownie, piješ espresso, lepo se pogleda. Fancy kulturica. Tako je, svu opremu, što ti nedostaje možeš da kupiš od vrhunskih kvalitetne do ovih ostalih, za trekking i ostalo. Turistički kao gradić ili? Da. Baš turistički. Ne znam koji broj, mislim sve je bukvalno u više spratnicama zbog turista i to je otprilike skup za taj Everest regiju, kogod ide da li na pešačenje, da li na ekspedicije, da li išao ti na Everest, da li išao na neku laganu turu od 2-3 dana šetnje, tu se sastaju i tu je otprilike kreće neko grananje. Tu dokupljaš šta ti treba od opreme, ako ti treba, uživaš u svemu, posle toga kreće totalno oskudaci. Kako god sve više i više gore ideš, sve manje i manje. Znači to je kao, što si živo si ovde, nek ti bude lepo, a sad na Golgotu. I onda sa 3.800, da, tu ostaje se dva noćenja obično, ide se jedan dan do nekog Everest View hotela, zapravo hotel, odakle se vidi Everest i čuveni moj Ahmad Ablam. I ostale neki vrhovi Loce i ne znam, još neki tu po 6 i po 7.000 metara. Koliko tu ima vrhova, generalno? Mnogo, da. Mnogo. Mislim, zapravo u Himalajima su svih 14 vrhova preko 8.000 metara, u Nepalu, lupiću, mislim da je 8 ili 9. Da, nešto u Pakistanu, nešto u Indiji, tako da, ali ima podeljeno po regijama, tako da u ovoj, mislim, ono što se vidi je impozantno. Ja ne mogu ni da pojmim kad ti staneš tu, kad pogledaš koliko je to. Mislim, znaš kao, nisam video nešto mnogo visok, vidio sam Alpe. Ali daš ovo sad... Nemaš uopšte percepciju da ti kad dođeš i na 3-4 hiljade metara da skontaš da imaš 5 kilometara visine gore. Da, potpuno, nerealno. 5 kilometara. Pritom sam Alpe vidio iz daljine, nije nešto da sam bio u podnožiju. Znači ovo je... Da, mislim, ne možemo ni da razumemo prilike. Mislim, i kad dođeš i na taj neki, kad sam i na ovom vrhu, kad gledaš kao Everest koji tu izgleda tako, onda skontaš da ti odatle imaš neki još 1.500, 2
2000 zapravo metara. Meni ono kad sam im pokazivao fotke i kao, evo fotke iz baznog kampa, kao na taj vrh sam išao. Kad si pomisliš da si ti istabanao put, to mi je potpuno mi je nadrealno, da ne mogu ti objasniti na koliko nivoa mi je to nadrealno. Znači, ne znam. Pa, ali nije ni zapravo do baznog kampa doći, ni uopšte ni strašno. Od baznog kampa, čak do kampa 1, jedino visina može da bude problem, a tehnički ništa nije, zato što ideš po normalno, možda ideš čak i u plitkoj obući. Nakon toga kreće već zeznuto, ali dok dođeš do baznog kampa ti prolaziš neka razna sela, povećava se visina, generalno nisu neka ni preduga pešačenja, ti kažem od 3 do... Nije 3 paš, od 4 do 6 sati ti je dnevno pešačenje sa nekom pauzom za ručak. Tu noći, što su oni planinarski domovi, ti houses, gde imaš dvokrevetne sobe, tuševi, sve najnormalnije. Ako hoćeš toplu vodu, mora malo da platiš. To je dodatno? Da, ali imaš struju, punjenje telefona, tako da Wi-Fi uveliko radi tu, da li imaš njihov ili koristiš karticu, zavisno od lokacije gde je zaklonjena brdom i ostalo, imaš signala. I tako sve to prođe. Dođeš do baznog kampa. Amadablam bazni kamp. Tu stvar kreće da se... Tako je. Ali opet, da. Ili se obesiš i ostaviš dalje. Generalno, Amadablam bazni kamp je sa najboljom logistikom. I to je isto kao neki mini seoce sa ne znam nija koliko šatora. Ti vidiš tačno po firmama koji su šatori čiji, koji su luksuzni, ne znam. Na putu za nazad, mislim, dotaknut ćemo se i toga, sreo sam ovog Nimzdaija. Njegovi šatori su izgledaju otprilike... ja nisam znao, on je zvezda Netflixa, zapravo zvezda alpinizma koji je popeo svih 14 vrhova preko 8000 metara u 6 meseci, tako nešto. 6 meseci je to čovjek uradio? Tako je, ali onda se pojavila i žena koja je popela u 92 dana, sad nešto skoro. Dobro. Ali ima svojih nekih, prvi je Nepalac koji je uradio to, pa je popeo nešto u zimskim uslovima bez kiseonika, tako da napravio je fantastičan sportski uspeh, generalno uspeh. Otvorio je svoju firmu, napravio svoj brand, sve što je moglo da se odradi, iskoristio i sad masovno ljudi idu preko njega i kad vidiš njegove šatore, kafe aparate koji su za espresso, cappuccino, koji su otprilike kao u najvrhunskim restoranima. Da, imaš luksuz u šatoru. Stolovi za masažu, bluetooth zvučnici, svašta, haos. Njegovi klijenti sledeći helikopterom direktno, nema pešačenja, nema. Tako da, ali i onda, ne znam, imaš neke manje agencije, ima čak ljudi koji dolazi privatno generalno. Malo je komplikovano, bio je jedan, Kines koji je peo sam, pa je on svoj šator donio, tako da. Tu je generalno najveći problem, mislim, logistika, zato što ti sam hranu, vodu, ne možeš adekvatno, vodu možeš, to je neka glečarska reka koja prolazi tu i možeš da koristiš to, ali tu nemaš minerala, nemaš hranu, ne možeš da ovlačiš nikako, pa moraš opet da ideš. Bolje da se osloniš na njihovu logistiku. Zato što ti trebaš tek da ideš negdje tamo da se baviš tim nekim stvarima koje opet... A koliko košta, koliko je skuplji sad zaboravim kako zove čovjek, pa neki 2 do 3, pa mislim 3 puta u prosjeku. Od svih ostalih. Za sve. Za sve ekspedicije, s tim što ti ako gledaš, ako nešto košta 6, kod njega, ne znam, 15, 16, 17, Everest košta preko njega 150-200 hiljada, tako nešto. 150-200 hiljada evra košta da popneš Everest preko njega? Preko njega, da. A koliko inače? Pa ne znam, različite su cijene, zavisno od firme, ali neka osnova je od 40 hiljada plus minus, tako da zavisi košta kako. Da li gađaš direktno preko nepalske agencije, da li gađaš preko posrednika, svako tu uzima neki svoj fee i sve to ima svoje. Mislim, zavisi šta hoćeš, da li hoćeš da slušaš Bluetooth, da imaš maserku tamo u kampu. Ajde, Bluetooth manje više, ali masaža neka fina, to mislim da se ne bi bunio. Ali ima sve to svoje, da. I opet u nekim slučajevima za ove neke ekspedicije, mislim, ima to i svoju cenu, zato što u ovim nekim ekspedicijama gdje sam ja bio sa ovim agencijom s kojim sam ja, tu idu 2 klijenta i 1 šerpas, kod njega ide 1-1. Tako, i ti tog šerpasa mora da platiš i to, mislim, opet na taj način sve to, pomažeš, ti ide to u neku nepalsku zajednicu i ostalo, tako da bazni kamp smo došli. I bazni kamp.
Bazni kamp tu... To je na koliko metara, no? To je 4800. 4800. I tu otprilike možeš, imaš svoj šator, dušek, jastuk, i imaš ovaj tea house gde spremaju ti klopu, to je šatorno sa izolacijom, gde svi doručkujemo ručnom večerom. To je ono fotka što mi pokazuješ, onako ušuškano, sve fino. Tako je sa izolacijom i pored imaš ostale šatore koji su ostale klijenata, imaš jedan mini šatorčić za tuširanje i imaš drugi mini šatorčić za toalet. Tu ima šator za toalet, a doći ćemo i vamo gde nema. Da. Doćemo posle. I onda tu ti ja prvi dan kad sam došao mi pitaš šta ćeš da jedeš. Pa je rekao, pa šta ima, šta ćeš da jedeš? Pa je rekao, ne znam, dalbat. Dalbat. Šta je dalbat? Dalbat je otprilike nepalsko jelo, ta poznata izreka dalbat power 24 hour. Dobro. To je otprilike sve što ti je potrebno ima tu, ne znam, pirinač, sočivo, malo povrća, krompira, svega tu. I ja rekao, kao fin, skroman, kao hoću to kao da kažem. Može, kako su rekli, beef, steak. Može. Rekao, može. Neće da se buniš. Okej. I onda skontam da otprilike od hrane imaš sve. Čajeva kako hoćeš, slatkiša, svega tu stoji. Kokice ti donose pred svaki obrok da se Znači i tu ti je sve lepo i onda kad kreneš... Tako je. Ne, super je. Mislim što se tiče toga, sjajna je priča. Agencija preko koje sam išao sarađuje sa klubom agencijom odavde iz Beograda, za koju radim inače, i onda su me gledali kao Boga. Mislim, i drugi su imali sličan tretman, ali ja sam ga doživio tako. Ništa, bukvalno šta god hoćeš, privrženo je tebi. Onda kreću... Na koji način radiš? Šta si rekao? Ti radiš za tu agenciju u Beogradu? Radim ko vodič, ali radim na ovim komercijalnim turama gde do baznih kampova. Znači do, ne znam, Everest baznih kampa, Napurna bazni kamp, ture neki po Srbiji, koliko vreme dozvoljava za posao. I nikad nisam vodio ekspedicije, zato što nemam ni onaj, trenutno sam vodič treće kategorije. Kako ti ispunjava sad da si ti vodič nekome? Zbog čega to radiš? To me interesuje. Pa radim zato što generalno volim to i da, ispunjavam je zato što spojiš jedno i drugo. Kao u trenutku si na Himalajima, plaćam si za to, u svom tom lepom okruženju, tu su neki ljudi koje usrećuješ, činiš neko fino dobro delo i sad, iskombinovati to sve sa poslom, sa životom privatnim, da ćemo i dotle, to nam je drugi deo celog razgovora. Tu stvar malo kreće da se komplikuje. I da, generalno da, iz baznog kampa krećeš na klimatizacije i rotacije koje ti pomažu da se tvoj organizam navikne adekvatno na to što tek sledi. Dobro, a rotacija je? Rotacija ti je otprilike, krećeš iz baznog kampa, dođeš u, na primjer, kamp 1, provedeš nekoliko sati tu i vraćaš se u bazni kamp gde noćiš. Ideš gore na nadmorsku visinu pa se spuštaš. Tako je, znači postoji neko pravilo hodaj visoko, spavaj nisko. Nakon toga kad spavaš u baznom kampu imaš taj dan odmora, sutradan isto imaš odmor, onda krećeš kamp 1, kamp 2, provedeš nekoliko sati, vratiš se u kamp 1, tu noćiš i onda se vraćaš sutradan u kamp, u bazni kamp gde nastavljaš dalje. Znači to ima gore dole. Tako je. Čekaj, ako to neko ne odradi... Ako ne odradiš, a prethodno nisi bio na nekoj visini, prethodno gde si se aklimatizovao, može doći do visinske bolesti. Na to ne možeš da utičeš, to je svaki organizam reaguje različito. Ukoliko jesi bio na nekoj visini, pa ideš gore ponovo neku, opet može doći do toga. Manje su šanse znatno, tako da je neophodno da radiš aklimatizacije. A šta je tačno visinska bolest? Visinska bolest je to da organizam se nije navikao na pritisak i na visinu na kojoj se trenutno nalaziš i može doći do nagomilavanja vode u plućima i mozgu i može doći do edema. Tako da poprilično može da bude zeznuto. Tako je, da. Ukoliko se ne odreaguje na vreme, može da umreš. Jesi imao ti nekad visinsku? Imao sam 2017. neki blaži oblik me čačnulo, što se kaže, na Napurna baznom 2017. Ne, 2018. zapravo, da se sjetim. Gokio jezera, da. Došao sam do Gokio 5. jezera
I tu generalno da, vidiš, izgubiš apetit, krene glavobolja tokom spavanja negde na u pola noći, puls 100-120 i ujutru se budimo, ok, nešto nije kako treba i sad krećeš da razmišljaš kao šta sad, da li da idem dole, a rešenje za to se spustiš 1000 metara visinske, prenoćiš tamo, vratiš se gore, bit će ti verovatno bolje. Spuštanje dole, noćenje, vraćanje gore, gubiš 2-3 dana minimalno. Od cijele ekspedicije. A čekaj, tebe ekipa čeka? Ne ekspedicija, ovo pričamo. Ne ekspedicija, izvini. Da, ali svakako iz ekspedicije isto važi. Tu sam išao privatno, van grupe i onda da li ne rekao, ok, ajde malo da vidim kako ću se ponašam nalivanje vodom, pošto generalno ti na tim visinama mora piješ na 3 do 5 litara vode, a ja taj dan zbog neke hladnoće i ostalo popio, ne znam, 1,5 litara ukupno. I tačno odmah organizam odreagova. Šta je. I onda jedi na silu, nalivaj se vodom, otprilike sam pratio, jer tu mora da pratiš da ideš u WC, da otprilike onoliko koliko uneseš, toliko bi trebalo i da izbaciš. I onda vidim da je to okej, prespavo, sutradan se normalizovao. Idemo dalje. Dobro. I onda naravno ide sve kako treba. Vamo na Himalajima si sad bio... Sad je bilo sve super, da. Zapravo da čuknem u drvo, bukvalno idealno sve. Vreme mi poslužilo, da, bio je jedan problemčić, zato što je krenulo da se vreme kvari recimo 9. i 10. novembra, a ja sam onu rotaciju tu malo sa kampom 2 i dole odradio 6. I zapravo trebao sam 7. da odmaram, pa 8. da krenem u kamp 1, onda me hvatila loše vreme i onda bi bio pakao. I onda kao šta ćemo, i pita me moj šerpas, zapravo šerpas je jedan veliki car koji, to je etnička grupa sa Tibeta koja dolazi i oni su svi zaduženi za vođenje tura i nijednom se nije obratio da ni bilo sir. Hello sir, good morning sir, how are you doing, bla bla bla. Tako da... Gospodin na planini. Ne, ali imaju takav odnos poštovanja. Takav odnos poštovanja, ali sam se ja trudio bukvalno da se isto prema njemu ophodim tako i ponašam, jer ti bez njega ne možeš ništa. Koliko god ti nešto, pričam ti, klijenti šta god, ti imao snage, energije, šta god, ti šerpasi su postavili sva ta neka fiksna užad, svoj život rizikuju da bi ti klijenti ili kako god mi išli tamo i moramo da im damo poštovanje prema tome što rade za nas, rizikuju živote i ostalo, tako da i zapomnio ovaj sjajan i onda sam čuo od ovih ostalih šerpasa da je car, tako da on je peo da li Everest ovog leta, peo je sa prethodnom grupom isto Amadabla i sutradan je krenuo sa mnom na rotaciju do kampa 2 i onda smo krenuli na vrh. Koliko su puta oni popili sve te vrhove? Da. Vjerojatno i ne broje, njima se to posao radi. Da, ovaj jedan je popio 13 puta Everest, ako se ne varam tako. Znaš, kao, imam turu, kao imam posle, imam turu na Everest da se popnem, kao. Ali ti ne možeš, ti kad vidiš ovako, to je otprilike Đoković što se tiče koliko smatraš vrhunskog sportista, otprilike kod nas ljudi, kod nas na Balkanu šta god, popnu jednom i oni su carevi. To iskoriste sjajno marketinške svrhe, svaka čast, kapa dole, skidam, ali oni su, njima je to posao i negde se podrazumeva i neverovatno je ta skromnost njihov kad razgovaraš kao sa nekim, oni se smeju, pa 13 puta sam popio. Kao pa dobro. Tako da, i onda smo, opet se vratim, smo rešili da idemo na vrh, iako bi trebali da odmaramo, iako smo imali, 10, 5 sati, 2, 7, 10 sati, 12 smo imali neko pešačenje narednog dana, rešili smo da idemo na vrh. Niste pravili taj odmor, nego zbog vremena. Tako je. I to onda je oprilike, mogu, kao okej, super. Si se uplašio u tom momentu, kao nisi odmorio, ti luda glava samo. Vozi neki adrenalin, kao okej, mogu ja, to je super sve. I onda sutradan, spakujem se sve u redu. I krenemo do kampa 1, to je neki 5 sati, krenuli smo oko 12 sati. Kad? Noću? Danju? Preko dana, da, jako bitna stvar, za doručak pojeo 4 jaja, šta je još bilo, 2 palačinke sa kikiriki putorom, to je super. To u stvari nije bilo dovoljno, nikako. Tek posle skontao. Koliko tip kalorija potrošiš tu u danu? Mnogo, sigurno. Do vrha i gore i dole je pisalo da sam potrošio na sat oko 11.500 kalorija.
Za koji period? Za period od 21 sat. Da. A pojeo si 4 jajeta i malo palačinka s Zapravo, ja sam pre toga imao još i 5 sati do kampa 1. Gde sam 10 jada si popeo, gde da si sam pojeo... ugasio sat. I onda je bilo 5 sati, negdje stigli smo oko 5 sati u kamp 1, onda tu malo odmorio, šerpa spremio večeru, malo šaku nudli u nekoj posudici, sam malo sirao i ja pojeo. U tom trenutku to je okej. U negde 8 sati, to je prilego kao sad ide spavanje, koje je crno spavanje, kao rok adrenalin. U 8 sati, kao jer idemo, krećemo, sve okej, spremio se, sve spakovao se. I od 8 uveče do nekih 9:15 ujutru guslanje. To je finalni uspon taj. To je završen uspon do vrha sa, znači bazni je na 4.800, kamp 1 je na 5.800. Od 5.800 metara do 6.813 sati. To je isto dosta vertikalnije. To je otprilike prvi, od kampa 1 do kampa 2 je ta neka vertikala 60-70 stepeni, najkomplikovaniji deo, mada je meni bilo od kampa 3 do vrha gore, pošto nikad kraja. To je neki nagib, ovo je 50 stepeni i ti si na užetu i sa onom spravicom ideš. Čekaj, to je mrkli mrak, imaš samo onu lampu na glavi i ne vidiš ništa. Onu lampu, zapravo mi smo krenuli među prvima, što je ispalo dobro, jer ti kad uletiš u gužvu, ti čekaš sve ove koji su ispred tebe, jer imaš jednu samo putanju, kojom se krećeš i imaš zapravo jedno uže koje je postavljeno te godine, a ostala koje su postavljene prethodno, ne znaš da su ovo isto. Ti koristiš to postavljeno. Tako je. I onda možeš da zaglaviš onu gužu, pa to nikad kraja prilike, imaš neko vreme kad bi trebalo da se vratiš nazad. I krenuli kao među prvima i kao kreneš. Nema ništa, ispred mraka. Kako se go 5 sati, 6 sati, 8, 13 sati, ti penješ, ništa ne vidiš. Ništa. Samo ideš. I onda kreće oko 6, pola 7, kad, ne znam ja, 6 sati. Koji su tvoje misli tad? Jel pričate, ne dovikujete, ili čutiš i samo cepaš, šta? Spavam. Zapravo, ja sam potrošio poprilično, sve to mislim, poprilično dosta jedem inače. U tom trenutku kad smo krenuli, kao bilo super, to je negdje 12:01, od 1 sat kreće i umor, i san, i visina, i pregladneo. Uzme ja malo gelova i negdje u nekom trenutku, treba da odmorim malo i zaspim. Na 6.000 nešto hiljada metara visiš. Ali to stojeći, on kaže, hello sir, i onda si, okej, uznem gel posle nekog perioda, sad ću rekao to da mi daje energiju, navučem se na uže na 6 puta, kao... Samo turudum. Bukvalno, i u nekom trenutku, zapravo ispalo dobro vreme, došli smo to oko 9:15 tamo, ispred nas je bio neki Kinez, Amerikanac, koji je car. On je peo iz baznog do vrha i nazad sam, bez šerpasa, 34 sata. Loše. Da, ali čovjek je car. Ali uspeo, izgurao sam. Ima, ludaka kako god. Bez šerpasa, bez ikoga. Da vukljaš ti sam sve stvari. Ti tu nema nikog. On mu se nešto desi. On je bio ispred nas i ja rekao, čekaj, da li halucinira, da li vidim nekog ili šta. Kao i to je bilo moguće od umora, od svega. I onda dolazim gore na vrh, kao upoznali su se dale u baznom. I kao, brate, rekao, a gde je tvoj kao, pa ja sam samo a ja ugašam, gledam prvo 20 minuta, gledam u prazno. Či ti kad se popeo gore na vrh, video ga nisi koliko si bio mrtav umoran? Seo sam i prilike 10-15 minuta, 20, sam gledam kroz stenu. I onda izvadio aparat, napravio panoramicu, nekoliko slika, napravio, dao njima da naprave fotografije neke mene na vrhu. Mora se. Dokazni materijal. Sad ćemo sve to da ubacimo ovako ovde. Sa klubskom zastavom, sa našom srpskom zastavom. I onda izvadio Insta 360 da napravim, pošto sam ga imao u rancu, zapravo ništa nisam napravio. Ti koliko, znači ovaj zadnji uspon je traje koliko se rekao, 13 sati? 13 sati, dobro. Nisi nijednom izvadio ni aparat, ni tišta? Ne. Nema šanse. Čak da si bio odmoran, da si bio full odmoran, jel bi mogao uopšte ili nije moguće? Zapravo je, da sam bio sa grupom, puno bi bilo lakše. Generalno grupa od 6 njih je bilo pre mene, koji su peli i imali su 3 šerpasa, ja sam peo sam sa mojim šerpasom i ti u tom trenutku niti možda razmišljaš o tome, ni da li ćeš da vukljaš aparat. Kad smo išli na rotacije... Samo vas dvojica? Da.
Kad smo išli na rotaciju, tu sam nosio i fotoaparat i fotkao sam, jer tu imaš prilike ceo dan stigneš negde, zezaš se, uživaš i milina. Sad ovde imaš milion stvari, razmišljaš, niti znaš kad je vrh, ni kad je kraj, ni koliko treba, nikad kraja. I verujem mi da sam samo na vrhu. Žao mi je što na spustu nisam snimao sa ovim 360 kamerom, zato što to otprilike kad vidiš gde si se popeo prethodno i da imaš neke procepe po, ne znam, 1,5 – 2 široke koji su dole duboki, ne znam, 30, 40, 50 metara, ne vidiš. Ti sad moraš da ih preskočiš, zapravo kad se spuštaš na užetu, moraš dovoljno da pustiš užeta da ga preskočiš, pošto ideš unazad. Aha. Tako da, ako loše proceniš, možda da upadneš tu, pa mora se čupaš i ostalo malo komplikuje. Tako da, onda i napravio sam nešto telefonom, tako da imam za uspomenu, ali zapravo sve ono što sam se gledao i što sam se divio drugima i mislio, ja ću sad da napravim ovo, imam sve, i GoPro, i 360, i kameru. Neš palu vodu, a? Pa ne možeš da se fokusiraš na milion stvari i da pitanje, mislim, možda bi moglo, ali otprilike sam gledao cilj da popnemo sigurno, spustimo sigurno i da sve bude kako treba, jer tokom uspona gore ti i hladno ti je i ne znam, ni znaš, hladno ti je nogama, da li mogu da promrznu noge, rukama ti je hladno, treba držiš uže, treba držiš sve ove sprave i ostalo. Da ćeš još i aparat u tom momentu. Krene da trnu, prsti, malić krene da trne, pa onda tresi, tehnike kako će šta, tako da. I na kraju, da, onda je bilo super sjajno kad sam gledao, gde sam ja kao prošao pre svega. I onda došao u kamp 1. Izvijem, možete vratiti na vrh. Kakav je pogled od gore kad pogledaš na bazni kamp dole? Kad ti skontaš odakle si došao? Jedna mala tačkica. Tačkica, onako. Da. To sam isto pokazao na slici, ali kakav je tebi doživljaj? Ja više mi je ostao ovaj kamp 2 koji je napravljen nigde. To na uskoj steni, onako, žuti šator isto. Da, ne, potpuno nadrao. To je si spavao si tu. Pa, ajde ne lupim, ali jedan od rizičnijih kampova inače mislim, zato što se nalazi na steni i tu si kompletno vezan u svakom trenutku. Znači, otprilike mislim da i nisi samo vezan kad spavaš. Što svaki put kad izađeš iz šatora, možeš se vežeš. Pošto sve prolaze užad svuda, tako da ako ideš u toalet, mora se vežeš. Ako ideš do, ne znam, drugog šatora, mora se vežeš. A toalet je, da pomenemo, to taj kamp, Da. U kampu 1 možeš da se krećeš malo i manje strmije i ravnije, to zvuči suludo, ali kamp 2 je pakao. Znači, to je otprilike što od otpada, što od toaleta, što od svega, to je kažu, jedan od smrdljivih. Znači, gde stignu čučnu i... Jer ti tu ne razmišljaš, znam si ustaneš u 2 sata noću i ti su veće, kada ćeš. Ma da, samo dupe kroz šator. Da, generalno za malu nuždu, što se kaže, imaš pee bottle. Aha, dobro. I to su u šatorima, jer da i ne preporučuje se na svim većim ekspedicijama, znaš, imaš flašu i to ti je to. Imao sam i ja ovog puta, ali nije trebalo, pošto sam bio u kampu 1, pa iz kampa 1 smo išli gore na vrh, tako da nisam vukljao. I onda, da, došao u kamp 1. Tu sam zaspao opet jedno 12 sati. Da, telo da se povrati. Budim se ujutru, da otključam telefon, neće da otključam. Face recognition ne prepoznaje. Ja upalim kameru i vidim. Ti si otekao kao da ste pčele izujedale. Meni nije jasno kako si mogao toliko. Je li to zbog pritiska, zbog svega? Svega, i vetar, i pritisak, i bukvalno sve. Ne liči na sebe uopšte na toj slici. I onda kreće prvo strah šta je, otko znam, i onda pita njega i on kao, ma sve okej, kao to je. Naviku. I onda posle nalupam pola sat, kad smo krenuli se puštamo dole, sve je bilo normalno, ali to je kao, i zbog spavanja, spavaš na jednoj strani. Tako da, i onda napravio sam par fotografija tako, sa tolikom glavom i onda smo došli u bazen kamp, normalizovao se sve super, onda ide torta, čestitamo. Aha, to ima isto tradicionalno. Da, svi tu koji su bili od kuvara, dolaze, prskalice, bla bla, čestitanje uspona, kao sve super i onda krećeš na dole. I onda kući u realnost. Kući u realnost, na posao. Na spavanje, boga mi, ali za tih recimo, koliko je bilo, 15 dana izgubio sam nekih 7-8 kilograma. 7-8 kilograma? Da. Dobro, brzo si ih vratio, to što si mi rekao. Da, prebrzo i previše. Reci mi, ti sad, znači koliko, 20 i koliko dana gore? 22.
22 dana, koliko košta ta ekspedicija? 6.000 eura je ovo bilo, mislim plus minus, sad tu ne mogu ni ja da izvučem tačno, zato što uzmi, ne znam, rentiraj odelo, kupi neku opremu i ostalo, čašćavanje fije. Ovdje sigurno 7. Znači 20 nešto dana, minus 7.000 eura u džepu, ali ono što možda još više tu je problematično, što mi se čini minus 20 nešto dana na tržištu. Posao, klijenti, stalni, čekaju, zovu. Kako ti uspevaš da iskombinuješ jedno i drugo, s obzirom da radiš komercijalnu fotografiju, dosta evenata, dosta tih događaja, dosta klijenata imaš. Kako si uspeo da ukombinuješ ta dva, da ti nema 20 nešto dana? Jer i to je minus. Znači, ajmo što si potrošio ovde, ajmo što 20 nešto dana nisi radio. Kraj oktobra, početak novembra. I to je jako bitno dodati, pošto generalno u poslednjem kvartalu je udarno što se tiče mene troše budžete i to je... Organizacije svega. Pa, pazi, imao sam sve vreme laptop sa sobom, plaćen internet konstantno. Ovde sam imao kolege koje su me menjale i već sam spojio drugaricu sa kojom sarađujem i sa kojom sam pokrenuo i marketičku agenciju. Ona je bila u komunikaciji sa ostalima i za snimanje i za fotografisanje. Tako da su pokrivali ovde i ja sam opet komunicirao nešto sa klijentima, nešto su oni... Samo mora da vadiš laptop i da... Vadim, ali recimo iz baznog kampa ako hoćeš internet, moraš 45 minuta da prošetaš malo na čistinu gde vata signal. Da ima čistinu, da antene. Da, ali bukvalno, i tu imaš tekić neki, čak sam vidio da su neki posle ložili vatru tu. Tako da, poprilično trpi sve. Mislim, to nije, kao što kažeš, nije samo 7.000, to je mnogo više. Jer što ne radiš. Ali otprilike klijenti neki su i navikli iz marketinga sa kojima sarađujem znaju čime se bavim, šta i kako, i uvijek pide kako je bilo, šta je bilo, gde si išao, kako, šta. Tako da je to prošlo okej. Ne mogu kažem da neko se ne voli to i da nije odrađeno sve kako treba, da je nekom kvalitetu da li trpi ili ne, isto ne mogu da zvučem paralelu, zato što mislim da su ovi moji što su bili tu odradili jako lepo to, tako da nije bilo tu nikakvog propusta. Znači uspeš da pokriješ sve klijente da ipak imaju, da kažem, da pošalješ adekvatnu zamenu za tebe? Deo imaju razumevanja da me sačekaju, jer obično i nagoveštavam, planiram da idem jer ima nešto što lupam, neki produkt fotografije što radim za neke klijente, jer možemo da odradimo pre, kad stiže robar može da sačeka, idem tada, šta ne može, radit ćemo, smislit ćemo, tako da je bilo događaj događaj već zakazan i najmanje sam ja tu nešto, ne sam izgubio od poslova zato što znali su da nisam tu i neće da... Tako da je prošlo. U suštini sa svima kad dođem posle sa ovim na ručak i ostalo, ispričamo se šta. Peglaš odnose. Mora se snalaziš. Koliko je to izazovno? Jer ipak, znaš, koliko ti imaš putovanja godišnje? Pa ove godine sam, boga mi imao, da. Ove godine sam imao to po i Dolomitima i po Švajcarskoj i ovamo. Ugrubo, koliko si dana bio odsutan? Pa recimo da sam bio 80-ak. Lupio sam sad. 80-ak dana? Pa recimo, znam da ovo je bilo 22-3 dana, da sam bio recimo 3 puta Dolomiti, to je po 5 dana. Dobro, to je četvrtina godine da ti nisi... Da nisi tu. Pa da, ali sam gađao kada sezona odmora leti, gađao sam sad ovo kad sam bio tu, tako da trudim se da posao što manje trpi, ali da, mislim da sam ove godine najmanje bio prisutan tu, jer sam opet došao u fazu da sam malo proredio što se tiče klijenata, to jest ne radim toliko više sa fizičkim licima, jer sam malo ih iskorigovao ceni, na taj način sam proredio da imam manju količinu posla. Sad radim veću i sad kad radiš, to jest veće klijente radim i neke stvari su kompleksnije, ali imam više slobodnog vremena. Ali čekaj, kako imaš više slobodnog vremena i preredi si klijente, pokazuj si mi kalendar da je tebi to puno i ti računo si koliko faktura si imao, da otprilike svaki drugi dan i više imaš angažovanja, a nekad je to i više puta dnevno kad se namesti. A to je sezonski. Da, lupam. Novembar, decembar, to mi je pakao. Mart, april je isto pakao. Leti, jun, jul je po okej. I onda gađam, da li, četvrtak, petak, subota, nedelja, izbrišem. Tako da lupam, nekad, ugrabim, ne znam, petak posle podne, subota, nedelja, ponedeljak, utorak.
jer ono, kad si privatnik, niti znaš kad je nedelja, ni kad je ponedeljak, ni kad je utorak i ostalo. Jel imaš taj osjećaj? Da. Ti baš nešto, svi kao, od ponedeljka, ja dočekam petak. Meni da li je sreda ili je nedelja, isti mi đavo potpuno. Da li je državni praznik ili nije? Kakvi? Kad pada Uskrs i Znači, ja ostalo. dođem do prodavnice i vidim da nedelji kao opet neki praznik. Kad mi si kao nedelja, ga radiš, brate. Sreda, radiš. Jeste, bukvalno. Moj. Da, je, skoro me pitao neko, pa kako ti je sad to što kad radiš kao privat? Pa rekao, ja uvek sam bežao od toga da radim od 9 do 5. Sad radim po 13 do 15 sati, tako da. Molim lepo. Ako možeš da pešačiš 13 sati, možeš da radiš 13 sati. Pa mogu, da. Možda mi to pomaže. Znači, molim lepo, da se ne zezamo. Jer ti generalno ako možeš da guslaš negde, brate, 13 do 15 sati sam sa sobom, da si isključen, onda ti ne pada ni teško, ni ti poslovi. A pričali smo u prethodnom, životu sam radio venčanje i sve to traje po 13 do 14 sati, mislim, pričamo. Dobro, da, to je škola. Komercijalno i onda samo dobro obuća. Da, samo da trpe noge. A šta ti sve radiš od koji su to tipovi posla? Promenio si sad produkt, rekli smo evente, šta je sve što pokrivaš u tom tvojom nekom komercijalnom domenu? Pa generalno se trudim da što više stvari mogu da ubacim u svoj portfolio što se tiče i događaja za, ne znam, firme neke za internu komunikaciju, nešto za spoljnu, produkt fotografije, godinama sam radio za Beosport, PS Fashion sam isto radio za njih, neke produktom kampanje. Web shop ili? Web shop, da. Samo je negdje se radi samo delom za neku firmu, negdje se radi samo sa transparentnom pozadinom u studijski, tako da sam se ispraksao i tu da budem po 7-8 sati sam sa sobom, u studiju i koje su to količine? Pa zavisi kako šta, recimo Beosport je neki ima 600 do 700 komada godišnje, to mu dođe, ne znam, po 3 do 4 artikla, fotografije po artiklu, ali to bude... To je znači 600 ili 200, to mu dođe 2.500 fotografije. Da, ali nekad ti imaš nešto što dolazi spakovano, pa mora da ga prepeglaš, pa nekad imaš skina očare koje imaš sa refleksijama, da je pakao da odradiš. Da namjestiš svetlo, pa kako ćeš da rešiš refleksiju ako je mirror... Znam. Fotkam. Znam. Tako da, to je jedan deo, ovo sa modelima, to je milina, podisiš svetlo u studiju, minimalno sve to i to, mislim, šminker, frizura, svetlo dobro, studio, idealno. To je mnogo lakše. Neuporedivo. Nisi sam. Tako da to događa što se tiče firmi, čak se nešto počeli da snimam u posljednje vreme, neko light snimanje što mogu da složio sam se u vreme korone da ja ću da snimam sve, nakupovao sve, onda sam skontao da nije to za mene, ne možeš da radiš toliko stvari, ali lupam da uzmem izjavu, da napravim neke video za društvene mreže, za Reels i ostalo, opet to prebacim na neko ko se bavi montažom, ko će to da odradi kako treba, jer ne mogu. Ti traže Reelseve? Da, sad idu u paketu. Malo da isfotkaš, ali malo i snimi. Malo i snimi, da. Ali to nije isto, kao trebaš da druga podešavanja. Pa dobro, ali kao malo snimi. I onda nešto kao im dam, oni su zadovoljni sa tim, to je onda što bi rekao Ivan Miladinović, ne trebamo da radimo preko naših mogućnosti, nego onoliko kako je klijent zadovoljan. Koliko klijent zadovoljan. Lepo, on je tu čovjek baš onako fine stvari rekao, onako... Tako da vidiš da gledam podcast. Bravo. Čak si pogledao i svoj podcast, to si mi rekao. Morao sam da preslušam da mi šta sam pričao, da se ne ponavljam. Je ti bilo čudno sad da opet slušaš sebe? Nije, da, bio sam u teretani zapravo na traci sam slušao. Proletelo, kao 13 sati kasnije, kao ček, moram da idem kući. Ne, zato što više nemam pojma ni šta pričam, neko mi pričam i onda nije. Snimamo istu epizodu. Tako da, pokrivam da se vratim ponovo, pa svašta. Poprilično svašta, i od portreta, LinkedIn, događaj, razne, ne znam, sad sam dobio neki upit da kompletno radimo za foto-video produkciju za neku to jest fondaciju pod kladionicom. Dobro. Držim se tu, da ne širim, što se kaže, da radim za neke, da još mogu da biram ono šta hoću da radim. Čekaj, to si dobio projekat? Dobio sam, da. Šta foto-video produkcija kompletno? Kompletno, da. I šta je to sad, to ugovori neki duži ili kako to funkcioniš? Pa, bit će na ugovor, da. Biće pod ugovorom na godinu dana, pokrivamo sve. Mislim, mi sarađuju sa još 2 produkcije, ali kao treba im još, tako da zvuči mi interesantno, zato što kao fondacija nije direktno kladionica, pa kao negdje smo mirniji.
Dobro. Mislim, šalim se. Šalim se, naravno, radim svoj posao profesionalno, tako da trudim se da sam isključen što se tiče svega. Mislim, radio sam i za nešto. I za politiku, i za jednu, i za drugu stranu. Firme neke veće koje su i ambasade, gde milion puta sam prošao i proveru, kad radiš neke zvaničnike i ostalo, šalješ lične karte, bije i ostalo preveravaju, tako da... Koliko to sad kada imaš svoju firmu, imaš neke realne troškove i sve, koliko ti moraš da se postaviš kao fotograf, malo, kažem, surovije profesionalno, to je posao, pa sad, da li ćeš fotkaš ovo ili ono, možda ti dođe neki upit da ti nešto nije najmilije, ali je dobar projekat, ili praviš, odnosno vidimo da praviš te kompromise, ali koliko je to teško? Generalno procenim ono što je bitno za, ne znam, za posao, rast moj, prvenstveno i kao firma i profesionalno i za neki portfolio. Ne znam, radio sam i sa većim firmama, neke stvari koje mi se manje rade i ostalo, ne znam, slikam praznu halu i ostalo nešto neće mi trebati ni za šta to u portfoliju, ali njima znači to je treba, ok, odradit ću to. Državaš kontakt s klijentom. Tako je, mi je preporuka došla od nekog klijenta koji mi je bitan, možda mi odradiš ovo, ok, odradit ću, neću da kažem, ja ne radim to. Opet trudim se da idem zdravorazumski, da, ok, iako je možda protiv nekih mojih, čemu težim, ali opet odradit ću zato što razmišljam, ok, zašto ne bi, pritom kao novac kapnuće. S druge strane, taj neko će ceniti zato što sam izašao u susret za neke stvari. Ako mi nije pravo, ok, neće da mi padne kruna s glave zašto sam nešto odradio. Tako da. A jel ti je cijela taj deo komercijalne fotografije, kad pogledamo u odnosu na fotografiju plemena, planine i sve to koje ti, možemo kažem, to ti je ljubav. Da. To voliš da fotkaš. Jel ovo isto, ovaj komercijalni deo, voliš da fotkaš ili ti je to samo kompromis da zarađuješ od fotografije isto od onog čega voliš, da ne bi radio u nekoj drugoj firmi, nešto drugo, u agenciji ili šta god? Pa mislim da nikad ne bi radio da ne volim. Da, mislim, pričao sam i ja sam po struci diplomirani inženjer mašinstva, gde cela porodica su mašinci, upisao sam to, jer me ložilo me je i dalje me kako radi sad ovaj nosač mikrofona, zašto je ovo tako, kako radi kamera, kako radi blenda, kako da zašrafiš objektiv i ostalo, sve te neke stvari učiš tamo, a što se tiče fotografije, da, svakako mi je zanimljivo jer i dinamično, svaki put nailaziš opet na neki novi problem, na neko novo svetlo, na neku novu situaciju koju moraš da rešiš, na, ne znam, ovdje će ti neko stavi reflektor jer njemu odgovara s te strane, ti moraš da fotografiš odavde. Sve su izazovi. Mislim, i adrenalinski, zato što nije nekad da je sve komfort kad slikaš onda samo artikle, pa ok, samo klikćeš, nego nailaziš samim tim možda i zato nisam u lupom. Naprimjer, u stok fotografiji, zato što tu je poprilično sve izrežirano, ti kontrolišeš, a ovdje imaš milion faktora koje ne kontrolišeš i ti moraš da se snađeš u tom trenutku da se izboriš sa svim tim, što iskustveno, što sa pričom, možda neko kaže, ok, meni odgovara ovo svetlo odavde, reši ti kako ćeš. Pomenuo si stok, to mi je zanimljivo. Ja recimo lično imam moment gde ne bih mogao nikada radim stok fotografiju, jer mi je jednosmerna ulica. Nemam klijenta, nemam feedback, nemam ništa, nemam prazno mi. Moram samo da štancam kreativu u praznu i ležu mi neke pare, neki račun. Ko to može, super, mislim, stvarno, imali smo i ovde goste u podcastu koji su napravili odličan posao od toga i znamo ljude, ali meni je to lično vrlo pravda. Ja volim odnos sa klijentima. Jel bi ti mogao to? Ja sam iskreno kupio od Zamurovića kurs u vreme korone. Koji, stok onaj? Da, ne za AI, prvi koji je izašao, jer je krenula panika, krenula korona, kao nema posla, mesec dana, 2, još pritom kao februar, mart, nema posla, realno. I kao, ok, ajde, okrećem se ka stoku, krenem da gledam, slušam i ok, ne vidim sebe tu, baš iz tog razloga, jer nemaš konekciju sa, mislim, opet, ti možeš da, juriš modele, juriš ovo, zavisi u kom smeru hoćeš da ideš što se tiče stok fotografije. I onda kao, ok, ali mi nije nikako da, triggerovalo da nastavim dalje, iako i dalje mislim da je to, sjajan, možda bude sjajan posao za neki pasivan prihod, gdje ti, radiš sezonski, sporo ide, raste
kriva što se tiče i financije i broja fotografija, ali tako isto sporo i pada. U nekom trenutku možeš i da se ti kaže, ok, mesec dana neću da radim, ali dalje imaš prihode od toga. Tako da više mi leži ovo, da se sretneš sa nekim, porazgovaraš, čuješ, dođeš na mesto gde ne možeš da kontrolišeš neke stvari, ako ti možda nije pravo. Ali opet to je nešto što te radi. Zanimljivije. Tako da imam adrenalin. Ti imaš svugde, samo da je... I kad sam u košuljici, i kad sam u... To šta si jutros desilo? Šta si ispričao? Snimao si podcast neki? Da. Jutros mi se desilo, kao dođem 2,5 sata ranije, podesim sve, namestim, ukrčim HDMI kablove i kao pošto na Z moraš mini HDMI i kao probam sve 3 kamere, nema izlaznika kao na ekranu. Kao 20 minuta do početka podcasta i kao kreće. Čuka. I kao, šta, izlazim ispred neka radnja ima sa opremom, jer imate reko konektor, mini HDMI nemamo. Zovem drugu, kao nemamo, šta. I sjetim se da imam Ninja u rancu i da imam izlaz, monitor. I onda izvučem mini HDMI u njega, pa u njega uštekam HDMI i skontam da je problem u konektorima, onim malim, pošto su, kineski i ostalo, jako se dešava problem. I onda drugi sam imao koji je na kabliću, koji radi, i treći sam nekako sa duct tape-om namestio pod nekim uglom. Našao si mu ko punjač, si mu našao ono... Znači, bukvalno tako, da ne prilaziš, dešavalo se u nekom trenutku, izgubio nešto signal, jedna, ali to je zanemarljivo. Tako da i taj opet nivo stresa ljudi ne razumeju, to jest klijenti ne razumeju, zato što baš šaljem drugaru sa fotografijom, kaže, to košta zbog toga toliko, jer taj nivo stresa da ti i rešiš taj problem i sve to, niko ne razmišlja o tome, jer oni gledaju samo ono što izlazi tamo, ok, ti to mu klikneš dugme i to. Pritom klijent ne sme da skonta tvoju količinu stresa u tom momentu. On ako vidi paniku u tim očima, on je u panici. Jeste. A tebi je klijent ode u paniku, ti sreća, pa mi ne vidi puls na satu. Znaš, samo kao da jednom skinem sat, stavim u džep da se ne vidi. Ne, bukvalno je sad, to je loša strana jednog, zato što ti svakodnevno prolaziš kroz neke takve stresove. Opet, svakako su manji stresovi nego po nekim kompanijama, po korporaciji. Imao sam i tu priliku da radim, pa sam Gde si radio? Radi sam u Comtrade-u, bio sam 2 godine. Zadužen za GoPro kamere, za obuku za ceo region i prodaju za Srbiju. Tačnije za pola Srbije, pa je bilo unapređenje da dobijem za celu Srbiju i onda na kraju se nismo dogovorili i rekao sam ok, hvala, izašao, stisla korona. Aha, tebe baš te... Ali dobro je bilo jer onda opet navikneš i u takvoj situaciji, mora se boriš, krizeš i ispalo je super sjajno. Evo sad kad možda povučeš paralelu radu korporacije od 9 do 5 za fiksnu platu i posao fotografa, ti imaš fotografsku firmu gde radiš, šta ti je bolje, koji su plusevi i minusi? Pa generalno rad u korporaciji ili bilo kojoj firmi je dobra stvar iz razloga što znaš da svakog meseca ti leže nešto, da li ti povredio ruku, nogu i ostalo, imaš bolovanje, da li zavisi od tebe, posao ide zato što ne zavisi direktno od tebe, nego zavisi od mnogo više tu ljudi i ti si samo jedna mala karika tu i to je dobra stvar. Loša stvar je tu što imaš malo veću presiju što se tiče, i nisi ne mora da znači, ali u zemlji Srbiji imaš nekad presiju malo i od nadređenih i ostalo, jurenje targeta i svega toga. U fotografiji, konkretno da si sam kao ja, zavisi sve od tebe. Ja sad padnem sa stene, zveknem iskrenim zglob šta god, 20 dana, mesec dana, 2 meseca, nema ni nula prihoda, nema da leže svakog meseca ništa, jer što se tiče skaliranja u nekim prihodima, mnogo je bolje zato što zavisi od tebe. Ti teško da možeš negde, lupiću, ajde sad, 1000 eura nek bude prosječna plata, da skočiš jednog meseca na 2000 ili 3000, zavisi šta, kako ulete poslovi, u fotografiji možeš. Ovde možeš nakon nekog perioda, ali... A to su male stepenice. Tako je. I imaš mnogo stvari tu, mnogo ljudi i ja iskreno ne žalim. Sjajna je priča jer sam mnogo naučio tamo iz firme jer imaš i financije, imaš i komunikaciju sa klijentima, mailove, kako se obraćaš, šta radiš, da uvek šalješ mail kao da ti neko čita mail i ako ti ne čita. Kako? Pa kad šalješ mail, ja sam to počeo da praktikujem, da šaljem nekom klijentu kao da će neko
da pročita taj ili moj mail, njegov nadređeni i ostalo. Da ima pristup mailu. U smislu da taj mail će pročita ne samo ta osoba koju šalješ. Tako je. Mislim, kažem, idem uz pretpostavku i tako komuniciram bez obzira bio ti moj drugar koji radiš gde god, neko, ne znam, u Apple-u, šta god i ja ću ti obratiti isto kao da se obraćam vlasniku. Aha, znači nema nekog ličnih pristupa, makar ti drugar s druge strane. Apsolutno, što se tiče maila, znači kompletno uvek komuniciram na taj način, tako da i trudim se da te stvari neke sam naučio tamo na koji način, šalješ mailove, komuniciraš kako se obraćaš, šta i kako, i to je sjajno, i zato što sam i tu imao priliku kroz tu obuku gde sam radio u celom regionu da se susretnem i sa klijentima iz Srbije, Makedonije, Crne Gore, Hrvatske, Slovenije, ne znam, i svih lanaca, prodavnica gde sam držao te obuke i poprilično mi je pomoglo to, i ja mislim da i što se tiče i samog posla, loše je to što se u nekom trenutku zatrpam sa svojim poslom, nagomilam i onda ne mogu da porazmislim o nekom skaliranju malo više gore. U smislu priče za fotografiju? Za fotografiju svakako da. I ono što sam možda tamo video, naučio strategije na koji način i vođenje posla i financije i ostalo ne mogu da primenim zato što se zatrpam svim tim nekim stvarima, pa fakture šaljem u decembru iz jula. Kako generalno menadžuješ financije, jel ti je... Kao pola ne naplatim jer zaboravim. Što bi rekla drugarica, kaže, ima ljudi koji su stvoreni za rada, ima ovi koji su drugi stvoreni za financije i za piskaranje i ostalo. Za rad. Da, bukvalno to je u nekom trenutku je to okej, ali kad se prezatrpaš poslom i izgubiš naviku da lupam nakon posla sutradan pošalješ fakturu ili šta god, izveštaj za mesečni, za neke firme gde radiš i na mesečnom, pojedete, nagomila se toliko i da onda ne možeš da uhvatiš. Knjigovođu si uzimao? Nisam još, bežim od toga. Za glavu nemoj. Znam. Stvara mi presiju negde u glavi, sad sam recimo od sredine prošle godine sam uzeo drugara, kolegu koji mi obrađuje fotografije. Dobro. I to je takva fantastična stvar. Mislim, i njemu je super zato što nemam konstantno posla u nekim periodima, ima periodično. Njemu sve prepuštaš ili? Prepuštam mu sve što ide kroz Lightroom, napravili smo takav deal. Što ide Photoshop i nešto kompleksnije, to radim ja ili se odvojeno, za ovaj deo koji mu šaljem on radi i to je sjajno zato što njemu je super, zna da može da računa na neki fee koji se slede svakog meseca, meni je super jer ne razmišljam u toj obradi fotografije, jer razmišljam realno, mogu da se fokusiram na neke druge stvari, otprilike su svi zadovoljni. Verujem da tako bi bilo i za knjigovođu, gde generalno za bila prosječna knjigovođa nije to neka količina faktura i posla, a meni bi rešila muku da ne razmišljam o tome jer ja konstantno, nisam posle fakturu, a čekaj, kako sada pošaljem ovom fakturu? Samo pošalješ podatke firme, cifru i sve. Koristim, ima sjajna aplikacija Paušal, gde bukvalno sve upišeš samo PIB, on ti izbaci sve podatke te firme, ti upišeš cifru. Dobro, kad imaš osobu s druge strane... Ali to je osobi mora napišeš mail. Pa dobro, da, ali komuniciraš s osobom. Ali mislim da samo navika. Čuješ se s njom, pa dobro, ima i do navike, sigurno, da. Samo je navika da uvedemo opet to je onaj deo gde postoji u kompaniji, korporaciji neke navike koje stekneš i koje mora naučiš, tako i ovde. Mislim, ja sam priučeni fotograf koji je došao do, prilično pozicije što se tiče fotografije, ali opet moram da uvedem neke navike sebi valjano i da kao što obavljam ovo valjano što se tiče profesija, tako da i taj back office da obavljam kako treba, da sebi samo lakše i relaksira se. Da, to ono što mislim da ljudi ne kontaju kad zađeš u ovaj posao, malo zbiljnije ti bude full time job, mnogo je to više od same fotografije. Ti si sve. Ti si sve. Ti si knjigovođa, ti si riska čistačica u studiju i sve živo. Pa jeste, mislim, čas ovdje fotkam. I Zoran Cvijanović koji se spuka. Znaš se, to smo napravili. Ali da ne davimo ljude sad, ne znam ko je gleda otvorena vrata. To je baš onako problem, ja ne znam, imam rentu studija ili fotkam, dolaze mi klijenti, treba da budem tašna mašna, a pre toga mi je ruka da ovde bilo WC šolje da očisti WC šolju, mislim. Ali A plus fakture, pa sve ostalo, pa porezi. Jeste, milion stvari nekih, mislim, kažem, ja sam i kao sad hoću i podcaste, ja snimam, pa kao kupi opremu i rasvetu, kupi stative, kupi videoglave, kupi ovo, kupi ono,
više nemam gde da držim stvari, kao imam 2 kofera, jedan je za foto, drugi je sa video rasvetom i to trebaš negde da hendlaš, pa nešto se dešava da crkava, pa onda trebaš da se baviš i kao električar kablovima i ostalo, da razmišljaš o svim tako, plus financije, plus ovo, plus komunikacija sa klijentima, plus ti i marketing da se promoviše što se tiče nekih stvari, a opet mislim, ja kažem, nisam toliko za sebe, nisam toliko narastao da mogu da priuštim taj luksuz da kažem, ok, ja ću sad imam marketing ekipu, sada što sam krenuo sa drugaricom, mislim da je to ispravna stvar, jer ona ima poprilično dosta iskustva u tome, što se tiče marketinga, PR-a generalno, ja imam ovog i onda ćemo malo možda da raspodelimo, da se ispomažemo i ja mogu da završavam ovaj deo, ona može što se tiče marketinga. Otvorili ste marketinšku agenciju? Tako je. Dobro, to je posle gostovanja prošlog bilo. Da, to je krenuo pre nekih mesec i po dana smo odlučili da možda bi bili sjajni u tom poslu, jer svako može da doprinese. Ja mogu što se tiče da kažem, foto-video produkcije sa svojim kolegama, mislim sad mogu svakako. Ona može što se tiče svojih marketinških sposobnosti, jer je bila 10 kusur godina je bila u marketinškoj agenciji i ima ogromno znanje, dosta kontakta i onda verujem da možemo da napravimo dobru priču. Pritom svako ima još neki posao pored sebe, mislim, ne zavisim ni ja samo od nje, imam sa strane druge klijente, ona ima druge stvari koje završava, tako da verujem da jer opet mislim da je dobro imati na više strana da ne zavisiš samo od jedne. Dobro, to svakako. A sad kako smo pomenuli marketing i to neko promovisanje, ti si, evo, bukvalno imam zapisano neke od tvojih klijenata, SBB, Microsoft, Freecom, Imlek, Mercator, Coca-Cola i još drugi, a tebi, kad čovek uđe na profil, ajde da kažemo da je nekome danas Instagram merilo bar nekog dostupnog portfolija svima i da će to prvo da pogledaju pre sajta ili bilo čega ili prvog maila, tebi na profilu pola su plemena, pola su vrhovi i pola su tvoji selfie s tih lokacija. Suplementacija. I suplementacija. Znači, tvog posla da neko vidi šta ti fotkaš, zero. Tako je. Kako si ti došao do ovih klijenata? Kad neko kad ovako uđe ne može ima pogleda šta radiš? Da, generalno to je istina, mislim, ja sad nekada na sebi zameram što nemam sajt, nemam ništa, provučem nekad kroz story neku lokaciju gde se fotografišem na nekom poslu gde smem, naravno, jer masu nekih poslova imaš NDA i da ne smeš ni da kačiš slike ni ostalo, uglavnom je preporuka, znači za ovih nekih koliko već 12-13 godina kako se bavim time, upoznao sam mnogo ljudi, to je opet vraćamo se na komunikacija, konekcije sa ljudima, ostvarivanje nekog normalnog odnosa i neko poverenje. Mislim, lupam, za 12-13 godina mislim da sam zakasnio jednom ili 2 puta možda što se tiče na neki posao i to nije bilo do mene, bilo zbog ako sam zakasnio, sad mogu da kažem, uvek sam pola sata, 45 minuta ranije, ostajem uvek duže do kad treba i dok ne procenim da ili kaže da je kraj, ok, nikad nisam ok, rekli smo do 8, u 8.00 ja pakujem motaj kablove i idem. I sve to negde obrni okreni ljudi vide i cene i to je to, ovaj će da preporuči, radili smo ovo, ovaj će da kaže ovo, jer imaš nekog, imam kao ovaj, i ako odgovoriš valjano na to nekim klijentima, to poprilično lepo ide. Mislim, naravno, mnogo bi vrlo verovatno bolje bilo da imam sajt, da imam Instagram profil, da imam na LinkedInu da kačim fotografije, da zahtevam od klijenata, pošto to je autorsko delo da me potpisuju, ono što sam radio i ostalo, iako ne razmišljam o tome, sad sam u posljednje vreme krenuo da razmišljam, jer realno to sam ja odradio, a to je ono što ostaje za tebe. Mislim, lupam, verovatno da sad imam 5% potpisanih stvari i to je, mislim da su neki portali, mediji gde moraju da potpišu po zakonu. Da, po zakonu. Mislim, generalno po zakonu bi morali i ove, zato što možda napravimo pakao. Ali znamo svi kako to ide, da. Poprilično lepo regulisano. Ako imaš originalni fajl, to je... Pazi, imali smo epizodu sa advokatom. Sve smo mi to lepo prošli, ali realno znamo kako to funkcioniše u Srbiji. Da li će, koji procent ljudi će inicijativno potpiše? A ni mi nećemo sad da svakog cimamo. Ja mislim da to, ja sam sad na posljednjima neka 2 posla sam pitao, jer nije problem, i kao ne, naravno, to je okej. I skontaš da na taj fini način dođemo do nečega da može neko, i taj neko ceni, ja verujem da samo u tom trenutku ne razmišlja, jer on ima svoj neki
iznad glave obim posla i ostalo neke svoje probleme što se tiče i na poslu i ovamo i gleda samo da završi to kako treba, da ispoštuje druge, ne znam, sponzore, klijente i ostalo i onda kao, okay. Da, ja kontam da i klijentima ovde nije to iz neke zle namere često, nego platili su ti fakturu, s tom su završili, obaveze prema tebi su završili i ne razmišljaju. Ali što je bio problem ako se pita lepo? Sad, lupam, ima i ona druga, lupam, ako neko neće te potpiše, pa ga ti, na primjer, ne daj Bože, tužiš šta god, onda bi te uvek potpisivao ovog narednog. Možda ne bi radio sa tobom, ali bi potpisivao svakog narednog jer se opekao. Mislim, da. Ali to su manje popularne metode i ostalo i generalno ja se ne volim da se bavim tim, može, okej, ne može, kako god. To sam baš pričao sad sa Dušanom vezano za autorska prava, gde mi kao fotografi realno retko koji fotograf će da pokreće tako neki postupak ili neku ozbiljnu stvar, jer prvo nećemo trošimo živce na tako nešto, nije to sad neka nadoknada zbog koje će iko da propadne, to je više ako neko baš hoće da istera svoju pravdu, ali meni se čini kao da ti može neki loš glas među ljudima, da si ovakav, da si onakav, da ćeš da tužiš. Kako ti gledaš na to? Ja sam jednom pokrenuo nešto jer mi je bilo zanimljivo. Gasi kamere. Zapravo, to je bilo pre nekih 10 godina. Dobro. Došao sam do kontakta od nekog advokata koji se bavi to zaštitom intelektualne svojine, koji radi sa fotografima. I ja ga kontaktiram, rekao, vidim, izašla je, rekao, jedna fotografija u Joy časopisu, štampanom izdanju, rekao, ja sam autor, kako šta funkcioniš? Ne znam, ništa. On kaže, odradiš cifru na koju ću da ih tužimo, ako imaš originalni fajl, rekao, imam, ništa, onda važi. I ja napišem mail Joyu. Dobro, ja sam objavljena fotografija taj. Zapravo, cela priča fotografija je objavljena iz nekog kluba gde sam ja fotografisao. Oni su skinuli, preuzeli su od neke te devojke koja radi za neku agenciju, poslali su, oni objavili tamo i to je izašlo. Niko ne misli na fotografa, da. Zove me devojka, kaže, jao, molim te, mene su zvali iz modne agencije, hoće da me kazne, hoće da me izbace, zvali su ih iz Joya, hoće da pokrenu tužbu. Rekao, znam, pa ja nisam znala da ne mogu da pokrenem to. Rekao, okej, rekao, neću, ja sve to ništa, rekao, samo bilo bi samo s igrom. Bilo bi okej, samo da si me jaj, pa kao, rekao, ništa, stopirat ću ja, sve to nije nikakva frka, samo rekao, bilo bi u redu, kao, izvini, nisam znala, mislim, i ona je mlada, sve, okej. I na kraju je bilo to, ali se skonto da vrlo radi i da moguće, zato što imaš sve... Kako je to testić bio lagani, onako Da. Ali sam čuo da Zamurović je napravio... Čeže, o kom Zamuroviću pričamo? Starijem Zamuroviću. Jel si stigao preslušaš prošlu epizodu? Jesam. Jel si skontao na početku? Nisam imao predstavu. Ja rekao, to im ćale. Nisam imao predstavu, da. On je zapravo sve gde su zloupotrebljavane njegove fotografije uspeo da naplati. Sve? Sve. Dobro, da. Ne može da nađeš i ostalo, mislim, on je vrhunski fotograf i svugde to rasprostranjeno. Da. On je otprilike presavio tabak i rešio, to sam čuo, tako da svaka čast. Ne, svaka čast, nego meni je sad u ovom nekom komercijalnom delu sa klijentima čini mi se sve kao da bi navukao neku lošu nešto, ne znam. Ja mislim da mi trebamo da cenimo naš rad, da. Pa, apsolutno. Moja drugarica je istoričar umetnosti i ona me otprilike uči donekle da cenim svoj rad i svoje fotografije, ove sa putovanja i ostalo. Čak sam joj dao neke da isprinta za svoj dom i ostalo. Ona je odradila na nekom vrhunskom papiru, odradila je sertifikate na kojima piše koji format, koja fotografija, koja autor, sve nalepila pozadi. Zapravo, to je pravi, samo što mi smo stoka koja taj posao, samo što više i više i ne razmišljamo o tome, a u stvari to je nešto što ostaje iza nas. Mislim, i svoj toj umetnosti koju sedimo, neko je zamisli da to neko nije potpisao ili nije stoji iza toga. Da nema ime, prezime čovjeka. Kakav ti osjećaj kad vidiš ištampanu fotku, jel voliš? Zapravo sam se oduševio, da. Odradila neke fotografije iz Etiopije, neka 2 portreta i kad sam uzeo, to je, ne znam, neki papir iz Hrvatske, tamo ga štampaju i to je neka specijalna crna, bla, i ostalo. I kao... Koliko drugačija dimenzija. Drugačija dimenzija fotografije, potpuno živi. I onda smo napravili neki deal da ove fotografije koje imamo da možda prodajemo. Dobro. I ona to poprilično lepo završava zato što ima nekih poprilično kontakte i to ide okej.
I sad prodaješ i Pa fotografiju? ne prodajem u nekoj meri, mislim, to su neki prijatelji koji ima, nije nikakva komercijalna cena i ostalo, ali ono što otprilike, što sam pravio nekad, počelo možda i da se isplaćuje na adekvatan način. Pa dobro, ali da opet, iskoristiš. daleko je to od normalnog i mislim da to može da ima potencijal, jer sam zapravo sad shvatio da to ima neku vrednost i da ljudi mnogo više cene nego što ja cenim trenutno. I onda sam krenuo da motam po onim fotkama i kao, ovo je dobro, ovo je mogla negde i sad, verovatno treba se pozabavim time da napravim sajt na kome će da stoji izložbu ili ne znam, sajt na kome će da stoji ne znam, neki apartman i uravnjeno i onda ti menjaš i onda ti prikazuje. Mislim, to sam vidio negdje, to izgleda sjajno. Ti menjaš, biraš fotografiju i on ti prikazuje kako izgleda u tom ambijentu taj recimo portret. Ili taj pejzaž. Imaš recimo sajt na kome imaš deo sajta gde izabereš fotografiju neko, on ti prikaže kako ona stoji u nekom interijeru. Aha, jasno. I kako čuči ti sad, recimo, da bi lakše mogo da zamisliš to. Jasno, mock-up vidiš odmah. Sve to može. Mislim da ćeš morati kreneš da prodaješ fotke. Ili da čekamo, ne da Bože, koronu ponovo, pa da bude viško vremena. Nemoj, balerišeš to ovde. U duše, znam dosta ljudi kojima je, lično i meni je posao krenu u koroni. Onako, da je fino krenu uzlaznom putanjem. Dosta ljudi je imalo tu taj neki prelomni moment. Pa da se presaberemo. Pa... Da, zato što sad hrlimo svi, a treba nam realno da u nekom trenutku 2 put godišnje, možda 3 put da stanemo. Pa dobro, da, ja mislim, ne znam da li ćemo doživjeti nekad onoliko nemanja obaveza. Ja sećam, ja nisam iz kuće izašao, ne znam nija koliko je bilo. Mislim, iskreno, ne znam kako si ti prešao taj period prvih onih tipa, to je bio mart, april, maj, recimo, kada smo svi ništa nismo radili. Meni u nekom momentu i prijelo mnogo. Baš mi je prijelo, baš sam bio u fazonu, ja se tačno sećam, zvučit će glupo, ali tad sam živio u 23. bloku gde sam odrastao i živio ceo život, ja sam prvi put čuo cvrkut ptičica, koliko je to tiho bilo napolju. I ja sam ušao u neke rutine i čitao knjige i trenirao gajbi i potpuno sam utio neki fin ritam i tad nije bilo posla i onda je samo krenulo. I onda krenulo i nije stalo. Ima ovaj drugar snimatelj koji je rekao, nisam ni sam znao koliko malo mi treba para da za život. Pa da, nemaš da to rošiš, mislim, šta, treba da jedeš. Pa realno. Ako poručiš nešto, kad je radila dosta, mislim. Ali da, mislim, on sprema kuva sjajno, i onda kaže, nisam ni znao koliko mi zapravo vrlo, realno mi bacam pare na masu nekih gluposti. Ali da, mislim, ja sam špartao po Srbiji koliko je moglo i kad god je moglo, kad nisu zatvore, da, tad sam rokao masovno i bilo mi super, da. Malo posla, malo trošiš, tako da je ispalo okej, onda kad su otvorili, onda je bilo pakao, te godina, zato što svi su hrlili. I onda kreće, to je šta je bila 20, ta 21, znači 22, a onda 23 tek poluđela i kao sad nešto, neki su prognoze da će kao 24 biti kriza, mada ovo kako krenulo u januaru ne govore ni. Je li tebi, da? Strašno. Znači prvih 15 dana ništa, drugih 15 dana, majko sveta. Da ne možeš se sastaviš. Ne, hvala fino, super, ne bunimo se. To je kad već projektuješ decembar, da moraš da ga pokidaš, da pokriješ januar. Tako je. Ali mene januar potpuno oduševio. Je, super. Potpuno. Tabo gde je svaki ovako. 15 dana odmora, 15 dana rada. Milina. Htio sam da se vratim na to, ti si, znači, pred koronu si prestao radiš u Comtrade-u. Tako je. I tu negde u koroni si, kad si otvorio firmu? Kasnije ili? Zapravo sam otvorio, mislim da je u koroni čak da sam otvorio. Tad si otvorio firmu. Da je kraj 20, ako se ne varam, tako nešto. Kakav ti je bila cijela ta tranzicija? Jer mislim da dosta ljudi u Srbiji se bavi fotografijom, zarađuje i od fotografije, ali ne uspevaju još uvek da naprave taj prelomni moment da mogu da naprave recimo jednu platu od fotografije i da mogu da daju otkaz. A ima ih dosta koji žele, koji su u nekoj korporaciji, kojim se to ne sviđa, ali još uvek ovde nemaju dovoljno da bi mogli da naprave taj switch. Ja sam to je onaj deo mašinca u meni, stavio sam na papir otprilike koji mi je rizik godišnji. Lupam, ne znam, naši troškovi su ne znam koliko, 250 € otprilike, to je nekih 2.500–3.000 € za godinu dana. To je za šta? To pričaš za firmu? Za firmu. Kada otvoriš firmu i tad sam prelomio zato što je krenulo nešto da ide preko firmi i onda, ne znam, moli Peru, moli Žiku da fakturiše, onda neko može, neko ne može i onda rekao, ok, ajmo da se fokusiramo na to
ko što sam u nekom trenutku prestao da radim neke poslove i mislim da sve može. Zapravo u našim glavama samo treba probijemo embargo što se tiče tih nekih stvari, da shvatimo da ali opet sam narastao do te neke mere da sam mogao da pokrivam troškove od firmi, da mogu da kažem ja sad imam realno uslova da mogu da plaćam te troškove. Džaba ti otvoriš firmu ako nemaš 300 € na računu da platiš poreze i ostalo. Tako da, mislim, pričam paušalno. Da, jasno. Tako da, prelomio sam u vreme korone kad je krenulo nešto da kapljucka i da pokrivam te troškove. A šta misliš, koji bi onda bio savjet sad ljudima koji recimo rade u neke korporacije ili fotku, imaju neke klijente, kako da prelome to, kako da naprave tu tranziciju? Mislim da mora da se preseče. Jer kad presečeš i zapadneš u situaciju, problem, kako god sam neki instinkt za preživljavanje te tera da uključiš mozak i izađeš iz zone komfora i da kreneš da se boriš i da grizeš i ni sam nisi svestan da nešto možeš dok ne dođeš u tu situaciju da, ko u vreme korona, kao sad treba da obave jedan posao se otvorio, drugi, treći, možda ćeš pitati Peru, Miku, Žiku, kao otvorio sam firmu, ali ima neko ima toliko prostora za fotografisanje i mislim da svako može da nađe neku nišu za start. Svi sad restorani jure marketing, Instagram i ostalo. Na primjer, mislim, pričamo o najbanalnijem primjeru, koliko god i ovi drugi, ne znam, dostavljači koje rade i oni imaju svoje fotografe koje im rade, ali nakon toga svako može da ostane u tom restoranu da fotografiše ili će im trebati fotografije. Mislim, lupam sad. Da. Od, ne znam, prostora za dečije rođendane, za sad ove, kad se deca rađaju, ove što treba biranje polova i ostalo, to je sad fantazija, tako da. Kako se zove? Što je pričao Lađo? Gender reveal. Gender reveal. Lupa, to se fotografisa. Da, i to, sve da to naplativo. Da. Mislim, sad je vreme da se krenu rođendani pasa, to je i mačaka. Pasa i mačaka, mislim da bi to grevata da se propustete. Mislim, eto ideje za biznis. Možda postane fotograf. Možda. Pa ne, mislim, ima prostora. Ko će montira podcast, ja da ga montiram, pa na što bi to ličilo? Realno ima prostora, tako da. Nemojte ljudi, pišite to. Pišite u komentarima da nam Egac ostane. Sačuvajte montažera. Sačuvajte na montažera. Već je krenuo da fotka, ali na film, nemojte da pređe na digitalu. Ništa od podcasta, kraj, gasi kamere. Tako da generalno mislim da ima prostora dosta i da je samo stvar da se preseče u nekom trenutku. Čak i ako nemaju celu platu zarade od fotkanja. Pa ja bi, mislim, meni se ispostavilo da je okej, jer upao sam u mašineriju, kaže, već ćeš grđi, kao izašao iz firme, stisla korona. Čekaj, ti dok si bio u firmi, jesi isto fotkao? Jesam sve vreme, ali sam bio fokusiran na rad, vikendno venčanja i ostalo. Imao sam kontakte od drugih firmi i ostalo, ali ja 5 dana radim tamo. Nisam mogao da održavam da radim. Oni kažu, ok, možda radiš u ponedeljak, utorak, nema načina, jer sam tamo. Tako da, a onda si je prešlo full time i to slobodno vreme koje sam imao mi je teralo da razmišljam i da se izborim sa svim tim strahovima koje imam, da presečem i da nađem neki kontakt. I nađeš. Mislim, u fazi nakon korone sam našao i previše da sam se spržio. Burnout je bio i onda shvatiš, ok, onda ni to nije rešenje, ajme da nađemo neku sredinu. Šta je mera? Mislim, ako postoji, ako je moguće da... Kako je sad nalaziš? A mislim da ne nalaziš. Realno, ko je nalazi? Ok, ti možeš dižeš cenu, ali realno sve što je dobro prihvatit ćeš. Pa, na primjer, ali sam se otarasi, glupo zvuči, ne radim toliku količinu posla koliko sam pre radio i za neku cifru koja mi, kad platiš gorivo, platiš ovo, računaš u amortizaciju i opreme, a opet si potrošio, nisi potrošio sat vremena, nego si potrošio 3 sata, 4, te stvari ne radim i onda, ok, bolje da to vreme, ne znam, provedem negde gledajući u vodu i šta god. Na taj način sam, tražim neku meru, čim sam proveo ovoliko dana i po Himalajima i ostalo, mislim, lupam, da se radim u korporaciji. Ne bi mogao to da radimo. Opet, taj neki novac koji sam, uštedeo sam uložio na ovo. Jako je teško da ti negde, pritom izdvojiš 22 dana da odeš, pritom to je jedan deo, drugi da izdvojiš za ovo, tako da može. Da, sve može, jasno. Pomenuo si amortizaciju opreme, što dovodi do nekih kalkulacija, do toga kako određuješ cenu.
Kako si se tu u početku snalazio i kako se sad snalaziš u određivanju cene? Ja mislim da je to najveća rak rana svim fotografima, kako odrediti cenu za nešto. Da li praviš neku formulu neku u glavi, kalkulaciju? Ne snalazim se. Svaki put se iznenadim nekako koliko sam glup. Iskreno. Ovo je iskren čovek. Ne, zapravo za neke stvari mislim, tako je tržište danas, takve su što se kaže gađanje sa cenama, da ne postoji mogućnost da izvučeš neku paralelu i da se zna. Jedan drugar mi je predložio da se skupe nas 6, 7 i da kao držimo svi iste cene. Mislim, besmisleno je. No. Zato što pritom svi imamo različite kvalitete, različiti su klijenti, ne možemo tako da a imaš pritom milion drugih fotografa sa strane koji će, ako ti držiš, on će spuštati cenu, a ne možeš da napraviš ti komunu gde će biti nešto isto. To nema šanse. Mislim, u krajnjem slučaju super ideja. Pa, ali opet nije mi tržišno to. Nije kilogram jabuka gde ti otprilike znaš kolika proizvodnja toga. Ovo je opet individualno, neko fotografiše lupom sa Z6, neko ko fotografiše sa Hasselbladom, neko uložio 1000 €, neko uložio 50.000 €. Da, ili uloži 10 godina u učenje neku godinu. Tako je. I to je okej. Neko je školovan, neko je priučen. I to sve mora... I neko zna da naplati. Ima i toga. Neko džaba mu i Hasselblad, ako nema znanje. To je poseban skill, mislim. Tako da šaram. Imam neku formiranu otprilike dobar dan, kako ja kažem, cenu, ispod koje ne idem. Trudim se da ne idem. Za neke, pošto su svi projekti kompleksni na svoj način i zahtevni i imaju milion nekih drugih stvari koje utiču na to, na cenu i ostalo, onda se trudim da u svemu tome uračunam neku razumnu cifru koju prilike znam koliko šta mi i habanja, mislim, lupam. Radio sam neki događaj da mi je laser uleteo senzor, spržio. Znači imao si ti situaciju. Da. I to je kao prilike 5 takvih poslova bi pokrili jedan aparat. Mislim, pričam sad o ciframa. Kome ja da objasnim to? Da kažem, bio je neki klub, kažem, šta ćete vi meni da pokrijete? Da, voli ho. Zanima nik. Ja sad tom cifru, da li će da mi ispadne objektiv, pa mi 85-ica, pa mi, ne znam, 24-70, koga boli ovo? Mislim, to je moj problem i ja o tom moram da računam. Ko što smo pričali za nivo stresa, kad ne radi nešto na podcastu, to košta toliko, to što ja sedim, pa moram da se šišam na kratko i ostalo. To sve košta negde i kao iz opremu. Mislim, da li će meni, ja moram promenim gume na Nikonu, naravno. To je zato što se na Nikonu, prijatelju moj. Da li moram da lupam To ti je samo do Nikona, ništa više. Na drugim aparatima gume ne menjaš. Da li moram da kupim 1.4, 1.2 blendu, neko vidi, to je lepo, jako kako je lepo zamućeno. To što je lepo zamućeno košta. Košta, prijatelju. Opet, nije onaj portrait mode na iPhone-u, da. Ipak je optika. Lupam sve to, mora kupiš toru, mora da se obučeš fino da izgledaš tim događajima, negde zahteva neko kako moraš da dođeš sa nečim tamo, moraš gorivo, moraš da državaš automobil, milion stvari koje su tu... I ulaze u kalkulaciju. I ja sam počeo da pišem sa sve, zvuči banalno, ali onda stavim ostali troškovi i stavim dole oprema. Mislim, kad pišem, zato što ako neko postavi pitanje šta su ostali troškovi, spreman sam da navedem. A u smislu kako računaš po poslu opremu? Neki određeni procenat vrednosti? Mislim, ne računam zvanično, ali imam nešto u glavi koje mi stoji, razumno, nerazumno, ali zato što... To je, koji god neka sad industrija, mehanizacija, toliko... Amortizacija te opreme mehanizacije. Pa da, ali da li sam doneo 3 objektiva ili sam doneo 10 i da li sam doneo jedan objektiv ili sam doneo 3 glave, što god, mislim, ne računam. Da li sam ulupo dron od drone i ostalo, to je čist minus. Gledam, let it go, idemo dalje, radit ćemo neki naredni posao, naplatit ću kroz to i onda tako gledam. Znači uigrao si sa tim slanjem ponuda, određivanjem? Pa donekle, da. Imaš onaj moment kad treba klikneš send na mail, onda pošalješ ponudu, ili ti i dalje imaš... Imao sam i nešto zamislim i mislim da mi je super i onda mi jedna drugarica kaže, pošalje ovoliko, nemoj se budala. To je pritom, ne znam, 30-40% više. Rekao, daj, nemoj da zezaš. Ja pošaljem i kao prođe. I onda rekao, šta ćeš? Uvek kad bi samo mogo da znam šta im je u glavi, znaš, kao... Pa ja mislim... Kakav vam je budžet? Mislim da bi trebali da radimo po firmama, nekim marketingu ili marketinškim agencijama. Pokupimo kajmaka malo. Jer realno različite su kompanije, različiti su budžeti
mi dalje, ja znam otprilike kad sam bio u GoPro koliko je planirano da se utroši budžeta za marketing koji ti pritom u tom trenutku kao distributer daješ na nešto, ne znaš da li će ti dati išta ili ti možda neće dati ništa, ali moraš, jer neko propisuje tamo, a to vrlo verovatno što kao kompanija, kao GoPro, čim propisuje znači da radi. I sad nema šta ja tu da razmišljam. Neko je to godinama istraživao, da li što agencije, što kompanije i neko je rekao, ok, to je dobro. Mislim, tako ja sad za neka promovisanja svoje na Instagramu koje radim, plaćena sponzorstva i ostalo, gde što se javljaju neki klijenti, mislim, to je još jedan izvor prihoda sa kojima radim, neke promocije tu računam dajem neku novac za promociju, jer opet, mislim, ko što i ti znaš i za YouTube i za ostalo, moraš da sponzorišeš nešto kako bi bio negde vidljivi, jer ne znam da li to radi ili ne radi nikakvu paralelu, ne mogu da izvučem, ali ako gledam na godišnjem nivou da sam uložio toliko, da sam prihodao, ne znam, ni sam koliko što se tiče toga, ali da je iznad ove cifre, znači da sam okej. Znači, radiš se i marketing neki? Radim nešto zbog ovog što pentram se svugde i nisam u nekoj niši, mislim drugačijoj sam niši, a opet sam fotograf. Ali ne radiš marketing za ovaj komercijalni deo? Ne. To je, znači tebi sav posao, svi ti klijenti su došli isključivo na poznanstva, od usta do usta, na preporuku. I na taj Instagram gde ljudi vide moje fotografije, portrete, kako se iskeđu. Ali to je Ivan Miladinović je pričao, njemu su koncerti, festivali, mislim da mi je rekao 12% prometa godišnjeg. Samo to prikazuje. Jer klijentima je fotograf. Ovo ako je Maja Berović ili ne znam, Teja Terović, svi će da lajkuju, da kliktaju. I kaže, onda oni mene zovu za nešto drugo. Ja kao radim i molim lepo. Pre nego što smo, kad smo se videli, pričao sam ti situaciju gde ja se šalio sa time, gde me zovu za nešto da fotografišem, nešto privatno je bilo i kao, jer možeš da fotografišeš, mogu, rekao, da li je bilo venčanje ili je bio, ne znam, neki događaj, pričamo period pred 5-6 godina. I ja rekao, može dođem onda i rekao, izvinite, a kako ste, saznali za mene? Pa kao gledali smo tvoj Instagram profil, rekao, dobro, i pa kao, jako nas dopale, rekao, šta, ja, moji selfie i ostalo, pa ne, kao, ja rekao, pa otkud vama da ja radim venčanja? Svidjela im se ličnost? Pa kao, pa ne. Svidjela im se ličnost? I rekao, šalim se, radim, 10 godina to radim, ali rekao, čisto da vidim kako razmišljate i na osnovu čega. Tako da... Ljudima je, većini ljudi kod nas je fotograf. Pazi, ja koji na profilu nema trunke naznake da fotkam rođendane, krštenja, 18, svadbe ili šta god. Svakodnevno dobijam po jedan upit za svadbu, za 18. rođendan, za krštenje i nije mi jasno šta ih navede da pitaju, ali ok, mislim, prosledim kolegi i super, znaš, ali mi nije jasno. Ja sam sad dobio upit, zvao me neko na telefon, mislim da je Ruskinja neka bila, residential foto. Dobro. Znaš ti koliko mi, znači, pazi, kad ukucaš, znači, na Google-u, ovaj studio D3X, ima svoju lokaciju na Google-u. Ali to je fotografski studio. Fotografski studio su i fotoradnje koje štampaju slike, slikaju za pasoše i to. I sad, oni kada ukucaju stranci, njima je sve to isto, otkud oni znaju. Znaš ti koliko poziva sam dobio za takve fotke? Koliko puta mi zvone na interfon? Jednom su mi, da li su bile neke crnkinje ili kineskinje, ne sjećam se, mislim da sam imao jednu i drugu situaciju na vrata, na interfon, da ja otvaram, pritom ovde nije sad atmosfera kao u nekoj radnji pa da si ti uvek, nego nekad ovde radim ceo dan, da prostiš, u gaćama sam ceo dan ako sam sam u studiju, mislim, boli me uvo. Šta, jedna kasa i printer. Pa, znači, i imao sam situaciju jednom, zvoni mi telefon, javlja se neki batica, kaže, zdravo, studio, taj, reko, jeste, druže, 2 kineskinje su me savatale na ulici, jedva pričaju engleski, objašnjavaju da im trebaju fotke za ličnu kartu, našli su na Google-u, da li ti to radiš? Ja rekao, objasni, nit radim na boom, mora se zakaže tako fotograf, nisam fotoradnja. On njima objašnjava, ovaj se deru nešto na kineskom, među se, a ja ovako, slušam, sad, hajde što je meni sulude situacije, mogu zamisliti tog čoveka kako su one susrele na ulici, tako da sve mi je jasno. Ja sam krenuo da objašnjam, pošto nisam imao pre situaciju, ja rekao može, i onda razmišljam, rekao, varente ću neki studio, pošto nemam svoj studio,
fotkaću ih tamo, a onda razmišljam da platim studio, da naplatim svoj deo. Nema što jednu fotku da plati, mislim. A pritom, i oni kaže, ali treba nam za hitno, nedelja je bila, pa što niko ne radi. Ja znam što oni hoće. I ja rekao, ne. Znači, uopšte nemaju tu percepciju šta je šta. Ali zapravo sad skontam, možda upućujemo ili na kolege koji imaju to, ja mislim da u tržnim centrima imaju neke ove fotografske radnje koje rade. Ja ovde u blizini imam, da li je Foto Toto ili tako nešto, kladiću te. Da. I ja sve ih šaljem tamo. Pa ne, da, nedeljom nekad možda i rade. Ali mene najviše zovu nedeljom, jer meni na Google stoji da radim i nedeljom od tipa, ne znam, 9 ujutru do 5 popodne, ne znam, 8 uveče. I onda i nedeljom im ja, moram to promenim, nedeljom im ja izađem i onda mene zovu nedeljom. Jer na Novom Beogradu, kad ukucaš, samo moj studio izlazi. Ili stavi u zagradi, ne radi. Piše sve i na srpskom i na engleskom, piše da mora na zakazivanje, piše da nismo fotoradnja, da ne radimo, sve piše. U naslovu da staviš. Znači sve piše, ali molim lepo, ne radi. I čak sam razmišljao kako da skinem sa Google-a, otprilike. Pa meni stoji gde sam pre radio u Cara Uroša, tamo sam bio nekim coworking prostoru i tamo mi je ostala adresa i oni mi kao u centra, super to je. Kao dođete kao ima, je li ovde Stefan neki da vas ja pitam? Šta sam teo još? Da, važnost tog građenja socijalnog kapitala je tebi donela to sve. Tako se ispostavilo. Koji je neki možda savjet bi imao za ljude koji ulaze u sve to, hoće da pređu iz korporative, iz neke firme u, da kažem, freelance, te da dođu do prvog nekog kruga ljudi koji će onda da krene godinama da se širi? Pa mislim da kreneš od prvog prijatelja. Mislim, jako je teško, ti sad ne možeš ići na dobar dan nigde, mislim, možeš i tako, da. Ja mislim da sam pričao ili nisam, ne mogu da se setim kako sam ja došao do prvih klijenata kad sam kretao u fotografiju. Ja sam uzeo, tad je bio Gde izaći, i išao sam, pošto su tu imao spisak ovih klubova gde su radili, i onda sam išao redom. Dobar dan, jer vam treba fotograf? Ne, hvala. Jer vam treba fotograf? Znači, izvrtao sam, mislim, lupić jedno 30, 40, sve je bilo fail. Prošlo je 2 meseca. Ponovo sam uzao. Dobar dan, ukačio sam jedan i onda sam krenuo da radim tu neki par meseci i onda krenula preporuka druga, treća i ostalo. Tako da, opet, nije lagano, nije prijatno da ti zoveš, nudiš svoje, fotografske usluge. U tom trenutku, pričamo od 2012. 13. trebali su fotografi, tad su krenuli, i Gde izaći, i bile, ne znam koje, Beograd noću. Sky, Noćna ptica, bilo ih je, da. Da, skoro sam naletao fotografije sa Sounda, moje prve. Sa čega sa? Sound. Šta je Sound? Sound je bio splav dole preko puta sa Beograda na vodi tamo, da. Ne znam, to je. Da, bio je, mislim, super lokal, ja kao došao, svetlo, roka, strob neki, ja kao ubih se od fotke, ništa ne mogu da napravim. I kao pola radio, kao šta ću pola, okej. Cirka. I onda roke ključone pakao. I onda kad sam završio fotografije, došao sam kod vlasnice i rekao je, izvini, ali ovo nije... Izvini, ja sam malo napio. Ne, sutradan rekao, ali ja sam shvatio, ovo nije za mene. Ne. A kaže, pa ja sam primetio. Ostali smo super odnosima, ali kao, i zato što je pakao, gde non stop roka brzo strob, ne možda uhvatiš nikakvo svetlo, prevelika gužva bila u tom. Ne znam, ali bio vikend šta god i onda sam shvatio, okej, ovo nije za mene. Ostao sam dalje u nightlife da radim, da fotkam, ali da, išao sam. I tu je isto bila neka preporuka gde je neko preporučio, na kraju smo se pozdravili, jer jednostavno skontao sam da ne idem. Mislim, bio je neki upit gde sam dobio sa strane, opet se vraćam kako. Preporuka da fotografišem neki nakit. I kao skontao sam, okej, tu je, ne znam, 40-50% je fotografija, ostalo je Photoshop, gde ti peglaš refleksije i ostalo, i onda sam shvatio, okej, ovo ne mogu da prihvatim, ne mogu da dam adekvatno kako neko želi, ili u principu ne mogu da naplatim adekvatno koliko truda uložen u tom trenutku, jer nemam dovoljno znanja da to radim sa lakoćom. I opet sve su preporuke. Znači, imao si ti dosta tog nekog, za ovih 12-13 godina, lutanja i traženja. Jeste. Prvo sam slikao sa neke bodybuildere i builderke i ostalo kao tu. Pa sam skontao da to nikako ne ide što se tiče toga. Krenuo sam sa nightlife-om i sa venčanjima, svadbama, jer to uvek može da radi bilo ko. Izgradiš svoj neki stil valjani. Danas imaš razne, mislim, imaš sjajne fotografe koji to rade i koji su manje poznati, ali jako to lepo rade i tu uvek svako može da krene sa nečim i da onda polako gradiš svoj neki, ne znam, put ka tome i da se pronalaziš od
dečjih rođendana, igraonica, mi sad opet se vraćamo na prethodno pitanje, ali sve su to neke stvari koje donose prihode i od kojih možeš da živiš i da gradiš nešto, da se profilišaš i da rasteš. Da, ali u stvari da skontaju ljudi da uopšte nije problem ako u početku šaraš, ako se nisi konkretno odlučio za jednu nišu, nego da je to prednost da tad... Tako je. Mislim, ja i dalje, radim nekim prijateljima rođendan dečiji, jer radim već 7 godina, 8. Bez veze mi je da ih odbijem, zato što divni su ljudi i privatno van svega toga i dalje radim. Neću da kažem, ja sam kao veliki fotograf, ja ne radim to. Odradit ću, naravno. Mislim, nešto što ne moram da radim, ne moram da radim. Ne osjećam da bi trebalo da radim neke stvari. Izašao sam iz venčanja, izašao sam iz svega toga, jer mi ne odgovara. 13-14 sati, kažem hvala, imam drugare, kolege koji to rade sjajno, smijem da garantujem za nekog, preporučuću. I to je to. I svi su tu zadovoljni i cene čak to. Tako da... Da, treba. Vremenom si onda uzu svoju nišu. Ali kažem, opet se vraćam, ima prostora za sve, posebno danas, jer je sve u fotografiji, sve u snimanju, društvenim mrežama i ostalo. Daj mi za kraj jedan savjet za ljude koji vole da fotkaju neke stvari koje su neprofitabilne, a ima ih. Da. Glavni savjet kako da uspeju da možda i pomire. Ima i onih, malo ću da komplikujem pitanje, ali ima, ja mislim, onih koji fotkaju nešto što vole, ali nije naplativo, a s druge strane rade posao koji ne vole, a možda još uvijek nisu ni osvestili da bi možda bilo bolje da fotkaju i da zarađuju i da naprave taj neki kompromis. Daj mi neki savjet za njih. Pa ja radim to zato što mi prija da odmorim mozak od ovih drugih stvari i daje mi priliku da uživam 100% u svemu tome i da obrni okreni, u tom trenutku mi je delovalo neisplativo, a sad se ispostavi da mogu da ga i monetizujem, to što sam radio. Tako da mislim da slušaš svoj osjećaj i da pratiš i da ne radiš nešto po svaku cenu na silu, jer kad tad obrni okreni nikad ne znaš. Evo, naveo sam primer kako je meni došlo te fotografije iz Etiopije i ostalo da mogu da se štampaju i da to nekog usrećuje, da ja pritom nemam takav odnos prema tome, jer kao, posebno ne u tom trenutku, sad kad sam kao prošao neki period, kao, izgleda super, kao skoro godinu dana je prošlo, da, ali kao taj dan, kao napravio sam, 5000 fotografija ti zapravo i ne znaš ni šta si napravio. Da. Za kraj, ti si već imao svoj ili, ali u prošloj epizodi za kraj samo putovanja, ekspedicije i sve to, ili komercijalna fotografija? Hvala što si gostovao. Hvala tebi. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste gledali još jednu epizodu Halogenit podcasta i što ste odgledali do kraja. Ja se nadam da vam je ova priča sa Stefanom, aj kažem, prvi deo bio interesantan, a da je drugi deo bio poprilično koristan. Meni lično jeste, jer kad god pričam sa kolegama ovako nekim stvarima, uvek izvučem neke, da kažem, korisne stvari koje mogu da primenim u samoj praksi. To je lepota podcasta, tako da ja sam izvukao, nadam se da ste i vi, a ako jeste, onda morate da se subscribe-ujete dole i da lupite zvonce ako to do sad niste odradili, jer nam to jednostavno znači da rastemo, napredujemo i da vam snimamo sve ove epizode, tako da vidimo se za 2 nedelje.